Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, gledate emisiju Intervju u produkciji Balkan Info, moje ime je Đorđe Kišić. Naša današnja gošća je jedna od najuticajnijih, ako ne i najuticajnija travel blogerka u Srbiji, Jovana Kvržić. Jovana, hvala ti što si gost u našoj emisiji. Hvala puno na pozivu. Jovana, tvoj život nije počeo svim putovanjima. Kako si došla na ideju i kako ti je došla želja da proputuješ toliko? Pa, u suštini, uvek sam bila vrlo radoznala i voljela da istražujem svijet oko sebe, tako da mogu da kažem da sam od uvek voljela da putujem, ali naravno nisam, prosto nije bila financijska mogućnost, ne potičem iz bogate porodice. Uvek sam išla na ekskurzije sa školom, na neke razmene, posle na studentske razmene kad sam studirala, ali ovako da putujem prosto nisam mogla, ali sam uvek voljela. E, onda se desio jedan preokret u mom životu, kada sam završila fakultet, upisala sam doktorske studije i na prvoj godini doktorskih studija sam otišla na work and travel program Ameriku. Mislila sam da idem samo jednom. Eto, bila sam malo starija, kažem, na prvoj godini doktorskih studija, obično idu mlađi studenti, i mislila sam, eto, otiću jednom i to sebi da ispunim i vratit ću se, no međutim, shvatila sam da tamo može mnogo da se zaradi, nekako sam, dopalo mi se mesto na kom sam živela, voljela sam svoj posao, kada sam došla, počela sam da putujem i onda sam videla zašto da se ne vratim opet, imala sam i dalje mogućnosti jer sam bila redovan student, tako da sam na kraju pet puta išla tamo i nazad i nekako mogu da kažem da je moj život u koferu zapravo počeo te 2015. godine kada sam prvi put otišla na work and travel u Ameriku. Work and travel je popularna stvar, ali ljudi su često podeljeni u mišljenju oko toga da li je to dobro, da li nije dobro. Kaži mi, gde si otišla prvi put na work and travel i kojim poslom si se bavila? Meni je to nešto što je zapravo zaista, zaista promenilo život i svim mladim ljudima bih preporučila, pogotovo sada kada je to neko još dostupnije nego ranije. Čak eto, ja sam, imam sad 32 godine, prvi put sam se 25 otišla i moje generacije možda i nisu toliko išle, ali evo, ovi sad mlađi gde je to još dostupnije, zna se mnogo o tome, tu je internet, ja nekako u naše vreme nije ni internet bio tako dostupan svima i nismo imali toliko ni informacija, sada možete svakoga da pitate, znate tačno gde idete, možete da saznate mnoge informacije o poslu kojim ćete se baviti. Tako da, prva stvar koju bih rekla, kogod ima prilike, obavezno. Ja sam otišla na Block Island, to je Rhode Island država. Ja pre odlaska nisam znala ni za taj state, nisam znala ni za to mesto. U pitanju je jedno veoma malo ostrvo, popularno je, mogu da kažem, među bogatijim Amerikancima, zato što je onako istorijsko i dosta je skuplje u odnosu na neka druga letovališta. Nalazi se na istočnoj obali, recimo između New Yorka i Bostona bi bilo neko najlakše objašnjenje. A prvi posao koji sam dobila je bio u prodavnici igračaka. I onda kada sam tamo otišla, sam bukvalno drugi dan shvatila da se najbolje zarađuje ako si konobar, tj. Konobarica, i odmah sam počela da apliciram za te poslove, iako nikada ranije tacno nisam uzela. Bavila sam se raznim studentskim poslovima, ali nisam nikada konobarisala. I nekako u prirodi sam malo smotana i bila sam dosta skeptična kako će to da ispadne, ali taj novac koji sam čula da može da se mnogo dobro zaradi konobarišeći mi je bio motivacija i eto, dobila sam posle par dana posao i time sam se do kraja bavila. Vraćala sam se, kažem, više puta i svaki put sam dobila unapređenje i poslednje dve godine sam čak bila menadžer u restoranu u kome sam prethodno ih par godina radila, tako da sam mnogo, mnogo zadovoljna i kako sam napredovala i kakve sam generalno mogućnosti stekla tim odlaskom u Ameriku. Ajde da pričamo o samoj mogućnosti work and travela, pošto iz godine u godinu situacija apsolutno nije ista. Donald Trump je želeo da ukine program, išlo se ka tome da se program ukine, ljudi nisu dobijali vize, sad se opet vratilo da bude lako, nekad je lako, nekad je teško. Šta misliš o tome? Pa neće se to nikada ukinuti zato što je Americi potrebna radna snaga, jeftina radna snaga, mi smo zapravo to jeftina radna snaga. Tako da i Amerikanci kao mladi vrlo rade, meni se to dopadne kod njih, oni praktično sa 14-15 godina počinju da rade i imaju te dobre radne navike, ali s druge strane neće da rade puno i onda mi kada dođemo, ja sam radila po 15, nekad čak 18 sati dnevno i uzimala sam svaku smenu koja mi je ponuđena. Njima koja se radi više od jedne smene, oni odmah kukaju, neće, i to su mi negde bili i u prednosti, pogotovo kad sam ja
posle bila menadžer kad sam pravila raspored i sve, meni je bilo sjajno jer sam ja sve naše ljude mogla da stavim da rade koliko god su hteli, jer kom god Amerikancu kažem hoćeš da radiš, on kaže neću. I onda ko hoće da radi više od naših, zaista su mogli. Tako da mislim da to su samo neke priče, da pogotovo je to sad došla i ta neka smena vlasti, ne pratim iskreno nikakvu političku situaciju ni tamo ni ovde, ali otprilike eto, negde sam upućena da čak više Trump nije tamo. Ali svakako mislim da ne bi oni mogli da opstanu bez nas, imigranata, u svakom smislu, tako da znaju oni i koga puštaju i koliko puštaju i mislim da ne treba da se naši studenti plaše, ako ste relativno dobar student, lako ćete dobiti vizu, eto, ja sam već 4-5 puta sam dobijala vizu bez problema, svi moji prijatelji koji su bili redovni studenti su isto dobijali vize, tako da mislim da ne treba da se plaše. Na toj J1 Wheezy, ja krenuo sam J1 Wheezy, ljudi se često odluče da ostanu u Americi. Mene nikad to nije privlačilo. Sad i kad se vratim, prosto mi je onako, kad se setim, Bože, nikad čak nisam ni razmišljala da nađem momka Amerikanca, pa negde da možda u tom pravcu gledam da se udam, pa da to bude koliko toliko legalan ostanak. Nije me to nikad privlačilo, jer ono što je moja bila problematika, eto, ja sam se puno školovala, doduše sad se naravno ne bavim tim poslom, ali nekako mi je bilo žao da zapravo mnogo je teško za naše ljude da rade neki posao koji nije među tim najniže plaćenim poslovima. Ja sam zaista dobro zarađivala kao konobarica, fenomenalno nekada kada radite u dobrim restoranima, maltene zarađujete i bolje od doktora. Ali je tu problematika što je to ipak fizički posao i što sam ja videla po sebi da ja svake godine imam manje snage. Iako sam ja svake godine više radila, ali nekako sve mi je bilo teže. Počinjala sam da imam bolove u leđima, proširene vene, grčeve. Zaista mi je bilo nekako fizički teže. I onda sam samo razmišljala, eto, kroz nekih par godina, pitanje je da li ću uopšte imati snage da se i dalje bavim tim poslom. A s druge strane, da li bih ja mogla da nostrifikujem svoju diplomu? Verovatno bi mi bilo potrebno mnogo, mnogo vremena. Da ne pričamo o nekom, to je sve kada pričamo o nekom legalnom ostanku. Šta si završila? Farmaciju sam završila. Magistar sam farmacije, eto, upisala sam doktorske, u početku sam baš dobro gurala, baš zbog Amerike. Da bih dobila vizu, bio mi je potreban uspeh na fakultetu. Tako da sam se stvarno trudila u početku, evo sad kako se bavim ovim poslom. Sve to stagnira, nisam još odustala, još uvek negde, žao mi jer sam daleko dogurala, ali vidjet ćemo, to je sad negde onako otvorena knjiga, šta će biti. Tako da to nisam, eto, razmišljala o ostanku u Americi, verujem da ima dobrog života u Srbiji, evo i sama ga sada živim, volim Srbiju, volim svoju porodicu, prijatelje, znala sam da bilo kakav ostanak nakon J1 vize je jedno mučenje, to je dug niz godina bio potreban da bih ja nešto možda, da bih bila prosto priznat građanin te zemlje. Ne bih imala verovatno ni zdravstveno osiguranje, sve što bi radila bilo bi na crno. Mnogo je tu, ja se stvarno divim svima koji se odluče na taj korak. Ne bih mogla da se vratiš. Ne bih mogla da se vratim. Pitanje je da li bi kod moje porodice posle toga dobio vizu. Tako da ja ne bih nikada savjetovala ljudima koji imaju išta ovde, da kažem, ajde, bilo kako u budućnosti u Srbiji da se odluči na taj korak. Ako već žele da ostanu, postoje sa druge strane neki legalni način i odlaska tamo. Sve je to teže, naravno, ali nije nemoguće. Opet nije nemoguće. Skoro je nemoguće. Pa, ništa u životu nije nemoguće, tako da ja to volim da posmatram s te strane samo ukoliko dovoljno želiš, ukoliko se dovoljno trudiš, ali eto, mene lično, sad čak kad se vratim, mi je čudno kako stvarno nikada nisam pomišljala da zapravo ostanem. Uvek mi je bitno što sam mogla da dobijem vizu da odem kad poželim, ali nekako da baš ostanem, nisam. Ajde s tih ozbiljnijih stvari da se vratimo na onaj studentski pogled na Work and Travel program. Vlada uvreženo mišljenje da realno s jednim poslom tamo ne može da se zaradi, da se vrati kući ništa, tako da čovjek mora da bira ili će da stiče iskustva i da se provodi, ili će da ide tamo da bi zaradio novac. Šta ti od ta dva savjetuješ? Slažem se da ako se radi jedan posao, ne može da se zaradi, apsolutno. Ja sam radila i po tri posla. Tako da, stvarno, evo, i opet se vratim, ja, Bože, koliko sam se ja naradila u životu za sve ovo što sad imam i koliko i dalje radim, ali tad je to stvarno bio težak fizički rad od po
imala sam, sećam se, dane kad sam počinjala u 6 ujutru, radim troduplu smenu u restoranu do recimo 8, samo se presvučam, ono malo se bukvalno plaknem u WC-u, jer ceo dan sam u istom i ono ceo dan trčim i smrdim na kuhinju i sve, i onda idem u bar gde radim do 2 ujutru, znači to je, ja mislim, negde 18 sati. I onda sutra opet krećem od 7, 8, 10, mislim, zaista se mnogo radi, ali se mnogo i zaradi. Tako da ja sam imala tu motivaciju, jedna strana je bila nova, druga strana je bila što je to ostrvo malo i poznato je jako puno studenta sa Balkana dolazi. I nas je znala da bude na ostrovu, recimo ostrov ima 1000 stanovnika, a bude nas 300. I onda smo mi bukvalno svi radili zajedno i jako sam volela. Evo, i koliko god sad ovaj posao da volim, nekad kad treba da ustanem za avion u 4 ujutru, 5, mislim se, Bože, samo da još malo spavam. A tamo sam stvarno toliko bila umorna, ali svako jutro kad zazvoni alarm, ja srećna idem na posao. Jako sam volela i posao, i Amerikanci su neverovatno druželjubivi i komunikativni, onako, dosta sam, slični su meni, neki će reći da su oni onako dosta fake pozitivni, ali je meni mnogo draže kad ja, kad mi se neko osmehne, kad me pita kako sam, nego kad ovde priđeš nekome i kad te neko ono, kao, gleda kao da će da te ubije. Tako da je meni mnogo prijela ta njihova čak i fake druželjubivost i nasmijenost i pozitivnost. Uvek sam se dobro osjećala, iako sam bila fizički umorna, ali psihički sam bila jako odmorna. I tako da negde mi smo se non stop družili i na samom poslu i organizovali smo i naše žurke posle posla, tako da ne mislim, čak i kad, recimo na tom ostavu, čak i ako ne radiš, ti nemaš s kim da budeš jer svi da ostali rade. Čak i kad imaš kao onaj jedan day off, ja sam bila čak i tad da pola dana radim nešto, zato što šta da radim sama. Jer prosto svi, teško je bilo da se uklopiš sa nekim da imate isti zajednički slobodan dan ili tako nešto. A onda posle imaš mesec dana ove turističke vize, tako da ne mislim da mora da bude jedno ili drugo. Radiš 4 meseca, zaradiš i onda možeš mesec dana da putuješ, opet neki biraju da se vrate kući, da taj novac možda ulože u nešto. Ja sam ga ulagala u putovanja, bez namere da se sad ovim bavim. Eto. U druga putovanja? U druga putovanja. Pa putovala sam i po Americi puno. Svake godine sam koristila tih mesec dana, jer sam znala da mi je to jedinstvena prilika da vidim Ameriku tako, jer prosto, kažem, kojim god poslom da se baviš van Amerike, Amerika ti je skupa. A kad si u Americi, kad zarađuješ američki novac, onda nekako ti je, nije ti već i navikao da, ne znam, sandvič košta $15, pa ti nije puno. Mislim, sad kad bih se vratila, sad bi mi opet možda bilo puno da ga platim $15, bez obzira da li ovde, mislim, koliko ovde zarađuješ. Tamo se prosto navikneš i tako da sam ja koristila i zapravo Ameriku sam koristila da prođem, prošla sam skoro sva Karibska ostrva i mislim da sam oko 15 američkih stateova. I to je naravno mnogo jeftinije da odeš na krstarenje na Bahame i Jamajku kad sve sam to uradila. To sam koristila, te Kuba, Jamajka, Dominikanska republika, mislim sad kad bi Barbados, Bahami, Sveta Lucija, St. Kitts, St. Nevis, US Virgin Islands. Baš sam jako puno karibskih ostrava obišla sa kruzerom, išla sam na krstarenje i išla sam ovako, recimo, Kuba, Dominikanska, Jamajka, sam išla baš na 7-8 dana i tako. Bila sam na Havajima, to mi je onako isto nešto što stvarno retko ko bi mogao sebi možda da priušti iz Srbije i da ekstremno... Kako je bilo na Havajima? Pa i meni nisu čak toliko oduševili Havaji, nekako vidjela sam lepših plaža na svetu, ali opet mislim, ja sam na Havaji išla već 2016. godine, možda tek kad sam, još uvek nisam bila iskusan putnik i ja sad putovanje doživljavam mnogo drugačije. Tad se nisam toliko udubljivala ni u kulturu, nisam toliko puno pričala sa ljudima, nisam toliko istraživala, više mi smo tamo išli na plaže, malo neki hajk, sećam se recimo što mi je ostavila utisak, nisu plaže, nego penjenje na vulkan. To je bilo moje prvo penjenje na vulkan i to najozbiljan vulkan. Baš smo došli nepripremljeni, ja i drugo, ono ja u šorcu, a tamo pada sneg jer je, menjaju se nadmorske visine, neverovatno, od snega, kiše do neverovatne vrućine. Tako da smo se smrzli, premorili, ali sad kad vratim film, mislim, to je stvarno nešto neverovatno što smo mi uspeli tako nespremni, bez kondicije praktično. Apsolutno nismo znali na kakvu ekskurziju idemo. Tako da, eto, to je otprilike to neko, taj moj deo te turističke vize u Americi sam koristila za destinacije koje u samoj Americi i koje su bliže. Što se tiče work and travel programa, naravno,
preporučuje se da se ne ide uvek na isto mesto. Da li si ti radila uvek na isto mesto ili si u tih 5 godina menjala? Radila sam uvek na isto mesto i ja preporučujem da se uvek ide na isto mesto, zato što, opet ponavljam, ti kada radiš, ja za 5 godina nisam pola možda ostarva svog obišla, jer sam puno radila i ti generalno svuda se puno radi. Redko će neko sad, ne znam koliko, da obilazi to mesto gde je. A ja, samim tim što sam se vraćala svake godine na isto mesto, sam upoznala sam sve ljude, nekako sam se osjećala kao deo te zajednice, jako sam bila lepo prihvaćena i zaista to i do dan danas smatram svojim drugim domom. Ljudi su me, neverovatno su me dobro prihvatili, imam i svoje američke roditelje, oni su takvi, onda svaki rođendan idem kod njih, oni mi prave tortu, kuvaju ručak. Kako američki roditelji? Pa to su baka i deka koji su bili moji gosti, koji su, mi smo se mnogo zavoleli i onda eto, oni kažu da su oni moji američki roditelji, ja tako isto njih zovem i uvek, da, i da evo, nisam sad već 2-3 godine bila, svaki Božić, svaku novu godinu, svaki rođendan, sve mi čestitaju, ja njima, čujemo se. Tako da, zaista sam stvorila neka prijateljstva za ceo život, ne samo među ljudima, da kažem, svog doba i mojih prijatelja, nego i tako nekih ljudi koji su mi bili gosti, a stvarno su postali kao porodica. Šta sam htjela da kažem, da, mislim da je bolje da se ide svaki put na isto mesto, zato što prosto dobijate unapređenje, ja sam svake godine dobijala unapređenje u svom restoranu, a recimo da sam išla na drugo mesto, ok, verovatno bih dobila bolji posao nego da idem prvi put u Ameriku, ali niko me ne zna, opet adaptacija, ja sam ovde dolazila, znala sam već sve ljude, znala sam pola svog restorana, te Amerikance koji su tu godinama dolazili su mi jako postali dobri prijatelji i naši ljudi su se uglavnom vraćali, koji su ostalo je mnogo dobro, onako, čak i nekad je teško dobiti tu lokaciju, jer svi hoće da idu tamo, jedna je od popularnijih destinacija, tako da moj savjet je da se vraća na isto mesto, jer ti posle opet imaš mesec dana da putuješ gde god drugo hoćeš. Ljudi isto kritikuju work and travel program, možda zbog tih duplih standarda, ali evo, iz moje perspektive muškarca, 3 obavezne stvari su iPhone, crnkinja i eventualno legalna marihuana, zavisi u kom si state-u. Pa ne znam šta bi ti rekla. Marihuanu, stvarno, veliki sam protivnik toga, nećemo o tome sad da pričamo, onako, okay. Generalno, za mene može samo votka i ostalo ništa. Iako je to, po meni, sad opet dolazimo do problematike američkog društva, kod njih, recimo, sad, problematike, ja nikad ne volim da kažem da je ne delim svoje mišljenje na neke teme, prosto smatram da ono što je možda meni dobro, nekom drugom nije ili obrnuto, ali negde kod njih je to da do 21. godine nema izlazaka, nema alkohola, nema odlaska u klubove i onda mladi vrlo rano počinju zapravo sa tim drugim vidom zabave koji često uključuje, ajde da kaže da je samo marihuana, nažalost nije, nagledala sam se svega i svačega, prijatelj mi je i umro od droge tamo, tako da jako mi je to strašno, jer sam se stvarno, to što sam videla, kažem, ili se ja ovde ne krećem u takvom društvu, ili ja stvarno nisam videla da se u tim količinama konzumira droga. Ne mislim, naši ljudi, oni jesu marihuanu koristili, opet mislim da mi nekako nismo ni naviknuti na te neke njihove jače droge, na te tablete, na šta god, pečurke, ne znam, bože, sačuvaj, šta su sve koristili. Ali, tako da, eto, ne mislim da se neko sad pokvari s te strane. A što se tiče, šta si rekao, iPhone, slažem se za iPhone, ja sam bila Samsung tip, dok nisam otišla u Ameriku, onda sam posle 3. puta rekla, stvarno imam iPhone, mislim, bila sam već 3 puta u Americi. Bukvalno nema. Je besplatan. Pa nije, znači, nije besplatan, opet, evo ja sad baš gledam ovaj najnoviji i sad gledam ovaj, jeste razlika, možda 10-20%, nije besplatan, ali kada si ti zaradio, kada ovde za iPhone moraš da radiš 5 meseci, a tamo si zaradio za 2 dana, mislim, onda upravo ti je besplatan, to. Da. Tako da ja sam isto mislila da je besplatan i da, recimo, bilo mi isto simpatično kad sam kupila ovaj MacBook, sam kupila tamo. I mislila sam, nisam, nekako laptop sam do tad plaćala 500 evra, 600 evra, sad ranije koji sam već imala. I mislila sam, sad ja odem u Apple Store i kupit ću za, ne znam, 700-800, međutim došla sam tamo, ono, 1400, i ko, šta je sad ovo? Onda shvatim da oni nemaju uopšte starije modele nego ono kako izađe. Taj se moraš kupiti najnoviji, ok, kupila sam ga ja na kraju, ali dan danas me služi, super investicija, ali prosto nije tako jeftino kao što se priča i dalje. Je to jedna ozbiljna cifra koju prosto ti tamo zaradiš vrlo lako.
a za crnkinje nemam komentar, ne znam šta bih ti rekla. Ja sam se s njima samo družila, a za muškarce, opet, nećeš ti, recimo na Work and Travel programu nema tu puno Amerikanki crnkinja, to su obično crnkinje koje dolaze sa Jamajke, Dominikanske republike i prosto iz karipskih zemalja koje su isto tu studentkinje. Čekaj, izvini, koje si godine prvi put otišla? 2015. imala sam 25, tako da sam bila malo starija. Razmišljam da li Tinder tad postojao. E pa ne, možda bi tad to bilo, ali nekako, znaš kako, tamo je drugačije, tamo ste vi, svi se vi znate, nema potrebe za društvenim mrežama, mislim, ja sam tamo najmanje aktivna bila i nekako tome, možda bih ja i ranije počela sa ozbiljnim radom na Instagramu, da nisam imala svake godine po 4-5 mjeseci ozbiljnu pauzu, jer ti nemaš vremena, a s druge strane, uživo ste, non stop ste zajedno, ti si zajedno sa 10-15 ljudi s kojim radiš, onda imamo naše žurke, mi smo tu svi zajedno i onda lakše smo se upoznavali, uvek je naravno tu bilo nekog muvanja, ali uvek smo se nekako mi među sobom, nije bilo toliko... Prosto zbog te jake naše zajednice, balkanske zajednice, više smo se mi među sobom družili, upoznavali, ajde da kažem, bili u vezi, neki su se i venčali, mislim stvarno su prijateljstva i veze ostale ono za ceo život. Evo, ja neke od najdužih prijatelja koje imam sada sam upoznala u Americi, zaista to su ljudi koji su im kao braća i sestre. Ste delili dobro i zlo. Pa sva jeste, tamo je, uvek kažem, tamo je... kao vojska. Svaka sreća je tri put veća, svaka tuga je 10 puta teža. I onako, bilo je tu i suza i pogotovo prvi put kad odeš, ja se sećam, meni su moji bili, ja sam toliko bila plakala da je mama rekla kupujemo kartu, vraćaj se nazad, ali sam ponosna na sebe što sam izdržala i onda... Što sam shvatila da mi je to jedna velika životna škola i stvarno, eto, kad se sad vratim i ovako u ovim malo zrelijim godinama, kažem sebi svaka čast, čast je sve uspela. I drago mi je što sam zaista uspela da zbog toga, da napravim sebi taj neki kapital i da stvarno nešto uradim za ostatak života. Iskustvo bi svakako bilo dobro, ali negde ja sam opet bez želje da to uložim, ipak uložila nešto što, eto, sada se stvarno isplaćuje. Ajde još malo da popričam o ovome. Tvoj sajt je podeljen onako na kontinente i proći ćemo kroz sve to, ali prvo moramo da sklonimo s puta ove neke stvari koje ljude zanimaju. Kako funkcionišu financije travel blogerke? Ajde da počnemo od toga, od Amerike, od... Da počnemo, znači prosto ja kažem opet, ne potičem iz bogate porodice, uvek sam roditelje imala veliku podršku i jako sam im zahvalna na tome, što financijsko s jedne strane, ali ja sam bila jako dobro dete, meni se nikad nije škola morala plaćati, tako da su mi roditelji uvek bili tu i kad sam krenula na doktorske studije, iako sam eto imala 24 godine, možda bi neko mislio da sad ona treba da radi, ali moj tata je bio, mi tebi nismo dinar dali za školu, šta god treba da se plati, mi ćemo da platimo. Zaista sam imala veliku podršku od strane roditelja i emotivnu i financijsku na sve moguće načine, ali nismo jednostavno, išli smo na more nekad na zimovanje i to je to, nismo prosto, živjeli smo kao jedna prosječna srpska porodica, s tim što smo mi izbjeglice, pa je, da kažem, do jedan veliki deo mog života smo, mogu da kažem da smo bili i siromašni i onda opet sam ja negde sve to gledala kako smo mi od praktično dve torbe i spavanja na stolicama izbjegličkog kampa zaista sebi stvorili jedan lep život i tu su naravno najviše zaslužni moji roditelji koji su se za sve to borili i to stvorili. Tako da u tom trenutku, eto, kad sam, uvek sam ja se trudila, recimo da ne moram od mama i tata da tražim za šminku, za nokte, za tako te neke stvari. Radila sam mnogo sam puta radila promocije, ma mislim nema šta, i prala na ove, kako se zove, prozore na pumpi i prodavala novine i promocije non stop radila i uvek kad bude nešto, stvarno nikad se nisam ni bila da radim i to sam isto negde nasledila, ne znam, od svog tate koji je vrlo radan i koji čak i sad kada opet živimo jako lepo, on ne prestaje da radi i nekad ja kažem malo uspori, ali eto onda vidim na koga sam. Tako da u tom prvom početnom periodu, stvarno ja kad sam se vratila prve godine iz Amerike, možda sam, sad ako se sećam, donela možda oko 8000 dolara. Meni je to tad bilo milion, mislim, što ovo misli, ovo imaš ovo. A, pritom sam... Jeste, to je svojevrsan rekord, niko ne donese to. Pa, vidi, donosao sam ja i tri puta više posle, ali, hoću da kažem, za prvi put je to stvarno bilo jako puno. Mislim, ja sam i te prve godine mnogo radila, s tim što, kažem, posle sam radila pametnije, radila sam sve bolje poslove, više sam zarađivala, ali ja sam i sve i prve godine lepo naradila. I zaradila možda više od drugih ljudi.
Tako da kažem, tad sam došla ono sa čistih 8.000, kupila sebi, ne znam, i telefon, i laptop, i kompjuter, i brdo stvari, i brdo torbi, i sve što sam sebi ikad u životu poželjala da kupim, sve sam mogla da kupim. Tako da sam sa tih prvih godina, da kažem, prve 3-4 godine Amerike, bukvalno, kako ja kažem, živjela sam od Amerike do Amerike. Donesem, kažem, ajde sledeće, sad više ne mogu da se setim, ali donosila sam baš lepe svote novca kući, svaki put sve više i više, i to mi opet i bila neka motivacija, jer sam znala da se vratim, napredovaću, i zato prestala sam i zbog korone, a i nekako kada pomislim, mislim da sam dostigla svoj vrhunac. Stvarno ne znam da li bih više mogla i da radim i da zaradim i da dobijem veću poziciju. Jedino da sam kupila taj restoran, to sam čak negde i razmišljala sa šefom kuhinje, smo imali neku prepisku oko kupovine restorana, ali to je sad onda već neka totalna bila promjena života na koju ja nisam bila spremna i eto, ja, sve se desi kako treba da se desi. Ali nisam videla čak ni da mogu više da zaradim od toga. Baš sam neke svoje, te poslednje godine sam baš neki svoj maksimum dostigla. I kažem, ne znam, vratim se kući i onda putujem, trošim prosto taj novac na svakodnevne aktivnosti i dođem sledeće godine u maju sa $100, ono, samo da uđem, prođem od Njujorka sa aerodroma do ostrva i znam odmah, pošto na bakšiš se radi kad si konobar, znam da ću već to veče zaraditi, da mi ništa više neće faliti do kraja. Tako da u početku je bilo tako, onda sam 2018. godine, da, početkom 2018. sam počela da radim online, to i dalje radim, ali sad mnogo manje, iz dva razloga, počela sam da predajem engleski online Rusima. E sad, i to je bilo super plaćena pozicija, njima, ja pričam i ruski, pošto sam u srednjoj školi bila društveni smjer i imala sam i ruski i engleski, i svojevremeno sa 16-17 godina sam išla na studentsku razmenu u Moskvu, tamo sam bila na njihovom univerzitetu, i njima je bilo super što ja mogu da pričam dosta lepo engleski, onako sa američkim naglaskom, a pritom znam ruski. I onda sam bila onako baš dosta tražen profesor i plata je bila sjajna. No međutim sad zbog ovoga što prosto nemam više toliko vremena i kad se ovo desilo, plaćanje sa Rusijom i sve je to nažalost prestalo. Tako da sad imam samo studente koji žive van Rusije, koji su Rusi ili žive van Rusije, ali meni je to dobro jer ja prosto više fizički nisam mogla da postignem jer sam ja nekada znala recimo idem na put. U zavisnosti od vremenske zone ustajem 3 ujutru, znači ni ne spavam, od 3 do 5, 6 radim i onda u 6 krećem u obilazak i to je stvarno bilo prenaporno, ali nekako taj posao je bio dobro plaćen i onda mi je to bila neka sigurica jer naš influencerski posao i dalje nije siguran, ti nikad ne znaš što ćeš imati, koliko ćeš saradnje imati kog meseca. A ja uvek volim nekako, znala sam da s tim platim stan, račune, hranu i onda neću biti gladna, to je ono što je najbitnije, ali dobro, sad sam već, imam i svoju firmu i sve, pa eto, imam još tađevinu i znam da sad ne moram toliko striktno da imam taj neki stalni izvor prihoda. E onda, sad kad pričamo o ovom poslu, mislim, ovo je stvarno nešto što, ko se ne bavi tim, vjerojatno ne može ni da zamisli, ni da poveruje da ovako nešto postoji. Ja sam negde najveći svoj uspeh doživjela zapravo za vreme korone. Ja kažem, to je stvarno čudno šta se meni desilo. Ja sam do 2020. jako mnogo putovala, ali ljudi to... Mene je pratilo par hiljada ljudi. Ja i kad sam otvorila svoj sajt imala sam, ne znam, možda 3.000 pratilaca. Imala sam, ne znam, možda sam prvu neku malu saradnju, eto sad sam ti rekla da radim sa Vodom. I oni su mi bili jedni od prvih saradnika. I eto, sa njima kad sam počela imala sam 8.000 pratilaca, što je stvarno malo, ali negde oni su prepoznali možda i moj kvalitet i taj moj potencijalni rast. I onda smo, meni je to bio neki taj prvi postrek i prvi motiv. Hoćeš malo? Hoću, može. Evo, dobili su još jednu reklamu. Dobro. Nećemo da preterujemo. Šalim se, da. Tako da sam prosto negde shvatila da ima mogućnosti i počela sam da se upoznajem preko društvenih mreža sa ljudima koji su se time već bavili duže godina i koji su mi govorili da ti imaš mnogo kvalitetan sadržaj, ti bi trebala da se time ozbiljnije baviš, posveti malo više vremena, posveti malo više pažnje. I negde, da kažem, sve je to raslo polako dok nije došla korona i ja sam mislila da je tu ono kraj mojih putovanja i svega, imala sam 13.000 pratilaca, da, to je bilo pre samo 2 godine, 13.000 pratilaca, opet nedovoljno za neke, tu po koja saradnja nešto dobijem besplatno i to je bilo to. No međutim, kad je počela korona, mene je korona uhvatila u Italiji.
Onda sam se vratila, bila 28 dana u karantinu, ono, mislila da ću da poludim, jer jako ja se nisam smirivala, neko me zatvorio u kuću, mislim, baš mi je bilo strašno i depresivno i plakala sam i baš je bilo teško. Onda sam izašla iz karantina i onda mi je bilo kao kakav je ovo smak sveta, jer ja nisam znala da se nose maske, jer ja sam bukvalno ono, ne znam, 16. marta ušla u Srbiju, ušla u kuću i nisam izlazila i nisam znala da je to stvarno tako apokaliptično napolju, tad je ono bilo strašno, redovi i šta ja znam. I, ovaj, i onda sam rekla, ja moram da bežim iz grada, ja ovde ne mogu da budem, prvo bleda sam, bolesna sam, mesec dana sam u kući, nisam ono, videla sveta normalno. I otišla sam na Perućac, sećam se da na Perućac, i tad sam objavila neku fotografiju s Perućca gde su ljudi poludeli. I onda sam ja, mislim, ne znam, dobila sam lupiću sa 3 puta više lajkova nego inače i 500 poruka u jednom danu, što je tad u to vreme bilo neverovatno, to mi se nikad nije desilo. Da, ljudi su neverovatno nam... I ljudi su, shvatila sam da je poenta da, okej, okay, ja sam se stvarno nadala da će to da se otvore granice, da će to biti za mesec dana kako treba, nisam ni jedan let otkazala, sve sam bila kao ićemo. No, međutim, shvatila sam da od toga nema ništa i da je fokus na Srbiji i počela sam da putujem po Srbiji i to je negde, ne znam, tu sam dobila za 3 meseca 30.000 pratilaca, što je bilo neverovatno. I onda, eto, opet krećemo trenutak kad se otvaraju koliko toliko granice, dolaze ta neka vrlo zanimljiva putovanja u trenucima kad ljudi kod nas sede i dalje policijski čas i šta ja znam, ono, rade kafiće do 5 ili ne rade. Ja odlazim u Pakistan od 220 miliona ljudi gde niko ne nosi masku, gde nema korone, ne treba PCR i kao dobijem 15.000 pratilaca za mesec dana. Tako da negde tad sam počela da ozbiljnije od ovoga zarađujem, tad sam i otvorila svoju firmu jer prosto ne može ništa da se radi ovaj posao, nema nelegalnog rada ovog posla, niko neće da radi s vama ako ne možete da izdete fakturu. I sad, mislim, opet kažem, može mnogo lepo da se živi, opet nestabilan izvor prihoda, jer nikad ne znaš, može neko ti hako Instagram profil, može ovaj mesec da ti se ne javi niko, ali ja sam već, hvala Bogu, imam stalne saradnike, imam potpisane ugovore na par meseci, na godinu i nekako prilike, što kažeš, nisam neki trošadžija, moj život košta mnogo, ali u svakodnevnom životu neću davati novac na skupe stvari, dajem novac na iskustva i tako da nekako uspavam i da uštedim i da budem sigurno okej da ovaj mesec nemam, znam da opet neću biti gladna i da ću opet moći da uradim sve što sam zamislila. Mhm. Koliko te košta jedno prosečno putovanje? Sad je postalo popularno to da travel blogeri daju neke savete kako jeftinije proći, šta je najjeftinije u Evropi, neke ono karte $20 vamo tamo levo desno. Kako ti te financije, troškove putovanja, kako to regulišeš? Pa ogromne su razlike, postoje stvarno, prvo postoje destinacije kada idem na potpuno se sponzorisano putovanje, kada ne potrošim ništa i kada još i zaradim, zato što ja sad stvarno imam toliko ponuda da više, retko ću da prihvatim neko bliže putovanje za kompenzaciju. Znači, prosto ako žele negde ljudi da dođem da predstavim, moraju da me plate, jer jednostavno ja od toga živim sada. Kad radimo o dalekim destinacijama, tu uglavnom prihvatim i kartu i hotel i sve, ali negde ovako, da kažem, u blizini uglavnom je dobro što stvarno mogu i da zaradim i kada odem na putovanje od turističke organizacije, aviokompanije ili od hotela. Tako da, za mene postoje putovanja koje su u potpunosti sponzorisana. S druge strane, kada sama pravim putovanje, jako su velike razlike. Opet, da li idem u Evropi gde stvarno može da se nađe karta za 20 evra ili recimo idem u Irak gde mi je pozivno pismo $650. Znači, samo pozivno pismo za dobijanje viza. Viza je još 50, znači $700 mi košta samo i to mi niko ne garantuje da ću da dobijem vizu. Tako da tura me košta još $1.500, trošak, bez 3.000 ne mogu da prođem. Ili recimo, ne znam, Saudijska Arabija koja mi izašla 3.000. Sve zavisi, ne mogu uopšte da kažem koliko košta prosečno. Negde, da kažem, u destinacije... ono, standardna destinacija gde ljudi već idu, tu uvek mogu da se recimo ukupim 1.000-1.500, ali što se tiče ovih ovako egzotičnih, gde jednostavno nema ni puno ljudi koji putuju, znači morate da, ako želite da unajmite nekog vodiča, to mora sve da bude privatno, prosto tamo gde nije razvijen turizam, vi turizam dosta morate da platite puno. Ako želite da budete sigurni, ako želite da idete sa proverenom agencijom, lokalnom ili tako. Tako da ne mogu da kažem tačno koliko košta prosječno, jednostavno vrlo je individualno, ali definitivno da, može da se putuje jeftino,
travel blogeri su super stvar, zato što su stvarno učinili putovanja jako dostupnima i mislim da ono što mi dajemo, te informacije, nigde drugde ne može da se nađe. Jer to je nešto iz prve ruke, to je nešto što je ono vrlo live, to je nešto što je vrlo u trenutku, tako da ko je fleksibilan, ko nije previše paničar, meni ljudi pišu da li je ovo sigurno, da li je ovo sigurno, mislim, ne znam što da vam kažem, ništa u životu nije sigurno, ali manje više, dosta stvari je sad zakonski regulisano, tako da retko ćete da platite kartu, pa da vam sad neko i neće poletiti avion ili tako, mislim, to se ne dešava. E, zaboravio sam malo prije, te pitam, postoji još nekoliko samo stvari koje još nismo raščivijali oko work and travela. Postoje određeni sindromi koji su kod svakog isti, na primjer, kad se prvi put probudiš, ono, kult je u avionu, sve to, prvi put se probudiš 14.000 km daleko od kuće i imaš ono šok, kao što si rekla, plače ti se i onda za 7 dana kao da nikad nisi ni živela izvan Amerike. Pa znaš šta je to? Ja mislim da je to zato što su, ono, živ se čovjek na sve navikne. E, upravo to. Upravo to sam teo sada kažem. I to kad me ljudi pitaju kao kako se ti tako brzo prilagođavaš, mislim, prosto stvarno se uklopim svuda. Nekako, ja imam i tu osobinu da sam vrlo prilagodljiva, da volim ljude i da mi je lako. Ja nisam zahtevna osoba, ne mogu da spavam bilo gde, ne moram moj krevet i... Ali mislim da je to samo da se ljudi stvarno naviknu i prosto kad je nešto dobro... Ko se ne bi navikao na ono što je dobro? Mi smo tu naučeni da se mučimo, da crnčimo. Crnči se i tamo, ali si ti za to plaćen. I ko... Samo tamo nije lepo da kažeš crnči. Pa ne, sad da ne. Jao, imali smo i te situacije. Kojih situacija? Pa bilo ne, ne, bilo je to smiješno kad neko kaže šta, sad ne mogu da se setim. Neko je rekao radimo kao crnci, pa je šef pitao da prevede, pa je ovaj mučnik koji nešto slabo zna engleski, nešto baš tako pravo we work like niggas i onda je on kao čuti, ne sme to niko da te čuje, si normalan. Tako da bude ne ovaj, ali... Dobro, kod nas je dobro, mi stvarno nismo rasisti, ali ja stvarno mislim da, recimo, i kada imamo ljude, crnce, prosto ljude, tada mi smijemo da kažemo taj naziv, kod nas to nije, jer kod nas je dobro što mi nemamo taj rasizam te vrste. Mi možda budemo nekad onako nacionalisti, ili nismo rasisti, i kod nas je... Ili ksenofobični. Pa, kako god, ali mislim da jako su se, recimo, i Jamajčanke, i svi oni vole da se druže s nama, jer smo mi njih stvarno prihvatali. Ja sam imala drugaricu koja je dan danas isto mi je jedna od najboljih sema. A i drugačiji su karibski ti ljudi od ovih afričkih. Jeste, ja kažem, ne od afričkih, nego od američkih. Prosto tu ja i njih razumem problematiku što su oni toliko dugo ugnjetavani i sve i što tu i dan danas... Sad, opet, to je jedna dugačka tema, ali eto, ono što je makar dobro što mi negde stvarno nismo rasisti i što stvarno se ljudi druge boje kože kad dođu kod nas kroz razgovor s njima shvatim da se stvarno osjećaju dobro i da vole da dođu ovde. Drugi sindrom je, to isto ne znam da li je razlika između dečaka i devojčica, ali ja sam se osjećao mnogo lepše. Imao sam 10-15 kila manje, bio sam onako... Prilično lepo sam izgledao, frizurica mi je bila sređena tip-top svaki dan, baš sam izgledao lepo sam sebi. Onda kad sam se vratio u Srbiju, za 6 mjeseci sam se na ovo napravio. Dobro, ja neću sad da komentarišem, možeš da mi pokažeš sliku pa ću ti onda reći šta je bolje ili šta lošije. Ali mislim da i ja se, evo, dobro si to osjetio, stvarno sjajni su ti primjeri, evo, rekao si mi da si ti bio na work and travelu, zato razumem zašto sve ovo znaš i fenomenalno baš si pogodio. Poenta je zato što verovatno si i ti dobio mnogo komplimenata u Americi. Svi, mi smo njima tamo prelepi, mi smo njima tamo visoki, mi smo njima tamo, kako mi dobro pričamo engleski, mi pričamo dva jezika, kako je to moć. Mi smo studenti i došli smo tako daleko, sami. A onda se ti, da izvineš, iskurčiš, pa keš, ja znam i ruski. Pa dobro, tamo ruski nije, znaš, dobra stvar za znati. Pa dobro, ne, ali oni su se stvarno, recimo, meni oduševljavali kad ja kažem da sam PhD, onda oni, ono, padnu, znači, njima je to nevjerovatno. I generalno mi se svakako više sređujemo i nekako nama je kultura kada izađeš da se očešljaš, da budeš sređen, evo, pogotovo nama ženama. Ja sam se i tamo na poslu šminkala i uvek sam izgledala uredno. A jednostavno, Amerikanke i Amerikanci su mnogo opušteni. Njih baš briga kako izgledaju, šta se oblače. Mi smo tamo svi u majčicama, slatki, još kupili sebi nove stvari. I nekako mislim da sve to utiče ukupno na samopouzdanje. Opet, druge strane, ti kažeš, ti si smršao, ono, devojke su uglavnom ugoje, ja nemam taj problem, ja isto uvek
smršam i ono, volala bih da mogu da se ugojim, ali ne mogu. Ali recimo devojke isto se desi da mnogo se ugoje zbog te hrane koja je puna hormona i zato što se jede puno slatkiša. I... Kaka je američka hrana? Pa meni je ukusna, ja je volim. Meni je bila američka hrana vrlo ukusna. Ko kaže da nije ukusna, taj laže. Mislim, ona je vrlo ukusna. E sad je diskutabilno koliko je zdrava, ali ja sam lepo jela. Nisam imala problem, uvek nađem nešto za sebe. Opet imala sam tu dobru stvar što sam radila u restoranu i imala dobre odnose sa kuvarima i onda su mi uvek i kuvali, spremali šta god sam htela. Jedne godine sam imala neki zdravstveni problem pa sam bila na posebnoj ishrani i tu su me isto uvek ispoštovali kada ih zamolim bez ovoga, bez onoga. Tako da ja sa američkom hranom nisam imala problem s tim što naravno ne bih, opet i to bi bio jedan od razloga što ne bih živjela u Americi zauvek jer zaista je teško živjeti na toj brzo je hrani na tome da je sve pečeno, da se sve ono, prženo, da se sve stavlja u mikrotalasnu, da je i to voće i povrće zapakovano, da sve je ono, puno tih njihovih hormona i svega, tako da za kraće vrijeme super, neće niko ostati gladan, kod u Ameriku sigurno. Ali ljudi isto ne kapiraju da je to ogromna zemlja. Da, apsolutno. Ajmo sad ovaj, da ne bude da smo preskočili nešto, pa se vraćamo, idemo sad po kontinentima da krenemo od Severne Amerike, da to završimo, pa ćemo dalje. Ljudi kažu, upravo to, Amerikanci su ovakvi ili onakvi, ali ne kapiraju da je to jedna ogromna zemlja gde apsolutno nista, i ono, jug, da, istočna da. Obala, zapadna obala, ono, centralna Amerika. Apsolutno, pa da, ne mogu se generalizovati, to je definitivno, imaju mnoge sličnosti, opet su slični Amerikanci, recimo, jedni među drugima, nego mi Evropljani. To bih svakako rekla, ali da, to apsolutno nema generalizacije i mi ja to isto imamo neke malo predrasude prema Amerikancima, smatram da ne bi trebalo jer stvarno prosječan Amerikanac uopšte ne zna gde je Srbija, kamoli nešto više, onda kada im kažem da su nas bombardovali, onda za njima oni počnu da plaču, njima je jako to teško, jako im je žao. Jer uglavnom vole Clintona. Pa ne, ja opet ti kažem, politiku nemam pojma, ne ulazim u to, ali ono kad im kažem da mi kao ne volimo Ameriku zbog toga i toga, onda njima je jako, oni se meni izvinjavaju i tako. Mislim, stvarno je bila takva situacija da su bukvalno počeli da plaču kad ja kažem da smo bili bombardovani, njima je to strašno. East ili West Coast? East Coast uvek. Evo, West Coast mi je katastrofa, Los Angeles mi je ono, užas živi. Jedino tamo volim Las Vegas. Tamo sam išla dva puta i u Las Vegas bih uvek išla, ali ovo, ne. East Coast. Kako u Vegasu? Šta si radila u Vegasu? Pa još, šta se radi u Vegasu? Nisam se nešto provodila, niti da kažem, pravila neke show lude zabave. Prvi put sam išla sam kod prijatelja od mojih roditelja, tako da svakako, bila sam kod njih u kući, druge godine sam išla s momkom i bili smo, ja se sjećam, nazvali smo tad, baš smo ceo mesec putovali i onda smo bili već umorni, Vegas nam je bio ono pred kraj i onda nismo sad nešto puno izlazili, ali išli smo naravno, kockali smo se, zezali smo se, onako, dobro je što ja imam, što smo, znaš, staviš sebi limit, danas potroš do $200, na primjer, i onda kad tako staviš, onda se igraš. A to je recimo super što, to isto razlika, sad kad sam bila na brodu, sam isto išla u kazino i ovaj, baš je, jedna mislim da je naša devojka radila tamo, pa je ona baš rekla kako kod nas, recimo, Amerikanci idu u kazino da se igraju, da se zezaju, a mi idemo u kazino, kod nas kad kažeš da odeš da se kockaš, to je strašno, to je porok i stvarno, ko ide ovde u kazino, idu ljudi koji su, nažalost, uglavnom poročni. Ali tamo je to, znaš, baš je zezanje i baš oni dođu na odmor i zezaju se, ono, igraju se i eto, tako da ja stvarno sam baš volim u kazino, jer to je neka posebna vrsta adrenalina i tako da, eto, zato mi je Vegas bio super. Mislim, samo smo to radili, išli smo od hotela do hotela. Moram ti postaviti jedno više onako fenomenološko pitanje. Ja, na primjer, u inat nisam teo nikad idem da vidim Statue of Liberty, zato što sam upoznao lika koji mi je pričao kako mu se dva put ukazao Bog, jednom ispred kafane u vidu sveštenika, drugi put u vidu alkoholičara. I mislim, to iskustvo kog se ja vrištao od smeha dok mi on to pričao, ne može ni jedna građevina da me fascinira kao taj lik. Da li je to tačno? Da li ljudi zapravo čine neku destinaciju, a ne nešto bez veze? Pa jeste, ljudi stvarno čine destinaciju, ja sam se to 1000 puta uverila i sad kad ono pričam i svega što se sećam, naravno da neku, pogotovo građevina. Mene zapravo najviše fasciniraju ljudi i priroda.
E sad, opet i građevine, ne kažem da ne mogu da me fasciniraju. Ja recimo Dubaj obožavam, ja svaki put sve to gledam i ja mišljam, bože, šta su ovi ljudi ovde napravili. Ali opet negde ono najiskrenije oduševljenje i najiskreniji trenuci i ono što se pamti za uvek su zapravo ljudi. Nisam ni ja išla da vidim Statue of Liberty, zato što sam u Njujorku nekako uvek bila po dan dva i nekako uvek odem na Times Square i odem, ne znam, neki rooftop i tako da nisam eto. Ali i to kažu ljudi da Njujork ne može se upozna. Pa, ako odeš turistički. Apsolutno, i meni se on turistički ne dopada. Da li to pravilo važi ovako, ajmo reći, općenito, da ne možeš da saznaš kakva je neka zemlja, grad ili tako nešto, ako stvarno ne živiš kao lokalno stanovništvo? Pa, mislim da sam da više dužine boravka. Mislim da je to više i naravno koliko je neko možda, može neko da živi poslom dva meseca negde pa da ne upozna nikog od lokalnog stanovništva, da se samo radi, ide kući, možeš ti za dva, tri dana da stekneš taj neki vibe, da osetiš, da ako upoznaš i prave ljude i ako se ti otvoren da popričaš i da čuješ i da saznaš. Nekako, što kažem, eto, New York je sigurno jedan od gradova za koji bi tu trebalo, ne mislim sad živjeti 5 godina, ali definitivno provesti mesec, dva, možda u nekom stanu i negde i zaista se možda malo više kretati i van tih turističkih destinacija da ti stvarno osjetiš kako taj grad. Meni se opet nisam poželjala da u njemu provedem više vremena, uvijek mi je bio previše kaotičan, previše beskućnika, previše prljavo i nekako sam ovaj, eto tako, sad opet da se vratim, ja sam sad naravno mnogo drugačija i sad tad mi je bilo bezdovoljno Times Square da se uslikam, a sad bih možda više voljela da i nešto drugo vidim i doživim. Od svih mesta na severnoameričkom kontinentu, koje je najveći utisak na tebe ostavio? Pa, od nacionalni parkovi. Grand Canyon i Yellowstone. Tu sam bila. Grand Canyon je, koja je država, sad sam se bože, stao mi je mozak. I Yellowstone sam iz Montane, u Montanu sam ušla. Mislim da Yellowstone više država deli, ja sam više ušla iz Montane. Tako da, to su mi možda. I bila sam u Koloradu, Rocky Mountain. On mi u stvari možda bio neko i najzanimljiviji. Jer sam tu, ja sam vozila, išla sam kolima s drugaricom i onda ono bilo, prolaze nam oni njihovi, kako se zove, losovi ili šta su? Musovi, ne, ti neki, ne znam ni kako se prevodi na naš jezik, ni irvasi, nisu, neki kažu da si irvasi, neki kažu su jeleni, neki kažu više ne može, ali znaš, to je bilo ono, medved ti je pored tebe i tako. I to mi je bilo, jako mi je to bilo isto cool, kad sam počela da putujem po Srbiji, sad mi imamo tu, sad malo ću preskočiti s teme, ali eto, volim uvijek da napravim poređenje. Mi recimo, ja sam jako, mi je žao što naši nacionalni parkovi nisu uređeni, u kom smislu nisu uređeni, nemamo puteve. Znači, naši putevi kroz nacionalne parkove su katastrofa. Ti ako nemaš dobar auto, dobar džip, ti ne možeš da se krećeš tu. Bukvalno. Do mnogih mjesta ne možeš da dođeš. I onda, s druge strane, imamo ljudi koji, ja, to je dobro da se ne bi uništavala priroda, ali s druge strane, pogledaj Ameriku. Njima je svaki nacionalni park ekstremno uređen, a medved šeta pored tebe. Znači, nisi narušio prirodu. To je ono što ja hoću. Mi kad bismo, recimo, ali sa svaki ulaz u nacionalni park debelo plaća. I taj novac se koristi za uređenje nacionalnog parka. E, tu negde sam ja uvek gledala, pa mi bismo trebali isto da naplaćujemo ulaz u naše nacionalne parkove, ali da onda taj novac stvarno koristimo za nacionalni park. I za održivost prirode i životinja i svega. Tako da, eto, to je, stvarno ti nacionalni parkovi su nešto fenomenalno i nema nigde takvih nacionalnih parkova kao u Americi. Mislim, tako i blisko kontakta sa životinjama i sve, baš mi je to bilo wow. Da kažu da je Kanjon Tare ono nešto malo manje od Grand Canyona, a tamo nema bukvalno ništa, ono. Pa, mislim, mi sad, to je sad neka druga priča, eto, ja sam stvarno 2020. i početak 2021. Srbiju prošla uzduž i popreko i koliko sam se oduševila, toliko sam se s jedne strane bilo žao što imamo toliki potencijal, znači neverovatan potencijal, ono, mogu da kažem da je Srbija u 5-10 najlepših zemalja koje sam ja videla, šta mi sve imamo, počući, ne znam, i od Roze jezera, i od vodopada, i od planina, i od reka, i od sve, imamo noćni život, imamo istoriju, imamo hranu, sve imamo, imamo i ljude koji su stvarno, na stranci generalno vole kad dođu ovde i uvek su lijepi pozitivni utisci o nama. A tako smo, ono, na turističkoj mapi sveta nebitni. Ne znam, ne znam se za nas. Tako da imamo još na mnogo čemu da radimo, ali eto, to je druga tema, drugom prilikom. To je problem mentaliteta. Da li primećuješ, da li primetiš kad odeš negde koji je otprilike lokalni mentalitet, neki opšti sistem vrednosti? Pa da, vidim, vrlo brzo mogu da vidim po tome da li me ljudi gledaju, ne gledaju, kako mi se obraćaju, da li mi se obraćaju ili mi se ne obraćaju, koliko su otvoreni, zatvoreni.
koliko deli komplimente, koliko su prijatni kada ih nešto pitaš, tako da može već za dan, dva da se negde oseti, dobije dojam lokalnog stanovništva. Uh-huh. I naravno sve zavisi na koga naletiš. Mislim da i kod nas to može biti ono da nađeš nekog super cool, a s druge strane nekog vrlo nervoznog, bezobraznog. Ima nas raznih, ali svakako mogu da osetim. Ajmo Centralna Amerika, uh-huh. Karibi, vamo tamo, šta se dešava, kako ti je tamo bilo? Tamo mi je bilo, pa to sam uglavnom sa broda obilazila i jako volim krstarenje, to mi je omiljeni način putovanja i jako nosim lepe utiske. Od Centralne Amerike šta mi je možda bilo najlepše sad kad, pa ne znam, sad sam skoro zapravo u februaru sam sad bila na Rubi, a Ruba mi je prelepa. Mislim, te sve plaže i to kad vidiš onda ti ništa više ne može da te fascinira. Mislim, kad te njihove plaže i su nešto što kažem, Bog im je dao raj, stvarno. Tako da, ja recimo Centralnu Ameriku nisam imala puno dodira sa lokalnim stanovništvom. Jesam na Jamajci, to isto bilo onako ludilo, zamisli mene ovako belo i visoko kad sam tamo upala. I to u Kingston, ono, ne možda veruješ što ne da nije turističko, nego mislim, ova moja drugarica, znači ne hoda ulicom s telefonom. Nisu mi dali da otvorim torbu, nisu mi dali ništa, ono, bukvalno su me kao belog medveda čuvali, što je meni malo bilo. Ja to ne volim, ja nisam navikla da me neko čuva, onako volim da pričam sa ljudima, imam najmanje slika iz sve majke ikada, zato što mi nisu dali da vadim telefon iz torbe, kao možda bude vrlo opasno, zato što ja ima bela osoba odmah asocijacija na Amerikanca. I onda stvarno se dešavaju svakakve stvari. Ja opet nisam imala ništa negativno, ali jeste mi taj trenutak što sam se osjećala bez veze da mi nisu dali, recimo, ako moja drugarica ne može da ide u grad, ja nisam mogla da idem. Nisu me puštali. Mislim, kao nije da me nisu puštali, ali prosto molim te nemoj. Plašili su se. Jer nije ni za njih same sigurno. A ona živi u Kingstonu, tako da je to onako malo bilo, ali svako meni je majka bila presmišna, mislim, i njihove žurke, pa smo išli, ne znam, u striptease klub, mislim, ono, što stvarno žene se skidaju skroz gole, mislim, meni je to bilo presmišno, ali kao to izlazak nije, čak ni kao, ne znam, mislim, nisam nikad ni bila u striptease klubu, ne znam kako to izgleda, ali ovde je bukvalno diskoteka gde se žene skidaju skroz gole. I kao, okej. Okay. Da, to je obično kažu da je to striptease klub. Pa mislim, znam, da li. Da, ali inač kao striptease klub je kod nas asocijacija na neku ono možda malo rupčagu, na muškarce. Znaš šta će da kažu? Ali ovo prava žurka. Kao žurka, znaš, kao mi smo se sredili, izašli smo, nismo išli kao, ej, misli idemo da gledamo gole žene, nego smo ono otišli u klub. Onda minima daješ im, pojete da poneseš sve po dolar, pa da im ono baca. Mislim, baš je bilo dobro iskustvo, kažem, smešno, mislim, meni je bilo presmešno, i ja u cijelom tom haosu sama, mislim, ne sama, nego, ono, jedina ja, drugačija, a i one se sve isto oblače, ono, mislim, grozno reći, ali, kažem, kako se tek i one oblače izlaze u grudnjacima, ono, znaš da su Jamajčanke dosta otvorene i sve. I tako da i to je bilo smiješno, jer recimo kad smo bili na tom nekom rođendanu i znaš kako oni plešu, da se muškarac iza žene i sad nebitno je da li su oni par ili ne. To je prosto način na koji oni plešu, ako nas tako ne plešaš ni sa tečkom, mislim, to nije ni za, znaš. I onda kad je mene nekim ovog pitao da plešem, rekao, ajde da plešem, on kad je stavio za mene, rekao, beži tu, znači, znaš, mislim. Izvinite, simpatično mi je. Pa jako je smešno, mislim, znaš, zamisli mene. Simpatično je kad žena provali šta je striptease klub, pa je smešno. Pa mislim, ali ne, razumijem šta je striptease klub, nego ti kažem da je ovde to kao izlazak. Da, naravno. Ali kažu da je ono, Jamajka, pogotovo Kingston, ono, prestonica regija, da je to onako kulturna prestonica. Ja uopšte nisam stekla utisak, znači uopšte nisam prvo, jedina osoba koja je imala dredove je bio neki belac na aerodromu, znači uopšte nisam, ja nisam stekla utisak o Jamajci kao regije. Rastaland, ne. Oni su kao uključeni na struju i uopšte nisam imala taj chill vibe. Niti sam viđela nekog da puši marihuanu, niti nekako mislim da je to sa moje tačke gledišta, možda sam ja bila sa takvom, moja drugarica je ono, kažem ti, luda,
žurke, izlasci, sve tako. Tako da možda zbog nje, ali generalno nisam viđala ljude sad nešto s dredovima, pa kao da su u nekom, ono, Bob Marley fazonu. Ne, mislim. Mislim, ja opet kažem, ja nisam iz tog sveta, tako da možda ni ja nisam to znala da prepoznam, ali ne mogu da ti kažem da sam sad kao osjećala miris marihuane ili nešto. Ne, stvarno nisam. To nije moj utisak, ja majka. Viš da je to kao pogrešno stvarno? Pa ja mislim da je to malo više sad malo zamka za turiste. Aha. Da više se sad to fura, ali da, eto, ne znam možda. A kako se generalno to dešava da kao imaš predrasudu prema nekom mestu zbog pa to? Pa dešava se, stvarno se dešava. Jel imaš neki u glavi primjer pa, isto kao, tako? Pa evo ti taj Pakistan, mislim, ja kad sam otišla prvi put u Pakistan, s tim što sam ja vrlo otvorena. Znači, ja se trudim da isključujem predrasude, imam ih, ali uvek sam nekako, trudim se da ipak, ono, istražim malo van onoga što čujem i što sam, ono, što je mainstream, razumeš. Ta, i više puta, ali opet kažem, ja kad sam išla prvi put u Pakistan sam bila, znaš, kao talibani, teroristi, šta ja znam, mislim, ono, najdruželjubivija zemlja na svetu. S druge strane, opet, ja uvek to kažem našim ljudima, pošto meni, jel te, ja putujem po takvim zemljama, evo sad treba idem za Irak i ljudi ne shvataju šta je propaganda. Mislim, i ti radiš u medijima, ajde, opet je ovo malo drugačiji medij, ali mi ne dobijamo stvarnu sliku. Mi dobijamo ono što neko želi da mi dobijemo. Isto tako, ono što ljudi, evo, ti si bio u Americi, vjerojatno kad kažeš Srbija, ili nemaju pojma šta je, ili misle da je tu rat, da smo mi teroristi, i tako. Znači, Srbija je isto na ono, zemlja trećeg sveta u koju nije preporučljivo putovati. Znaš, i tako da ja uvek to kažem, ne znam da li sam svesna da prosječan Amerikanac misli da smo mi teroristi, tako i mi mislimo za Pakistance ili za neke druge države. Tako, mi se znaju da koji sad idu i u Afganistan i sve. To je sve, ne kažem, i ja opet znam da postoje zemlje u kojima, nažalost, je stvarno rat i nažalost je stvarno situacija tako kako je, ali opet mi zaista travel blogeri smo ti, eto ja mogu da kažem i na globalnom nivou, jer ja, jer naravno mnogo više putuju strani blogeri s kojima se ja negde počela da se družim kroz ovaj posao i onda stvarno vidiš da je neko bio i u Jemenu i, ne znam, ja sam sad išla u Saudijsku Arabiju. Znaš te kako sam ja komentare dobila? Kao neću se vratiti živa iz Saudijske Arabije. Ili kad sam išla u Brazil, mislim, ja stvarno ne mogu da verujem da ljudi to mogu da pišu. Napiše mi neko komentar iz Brazila, se niko nije vratio da mu nije bio barem jednom uperen pištolj u glavu. Kažem, da li, ajmo da razbijemo ja te predrasude. Ja kažem moje mami, a pošto moja mama i tata, kažem ti, vrlo me podržavaju i prate me i oni čitaju komentare, znaš, sve oni čitaju, sve prate. Kad sam otvorila TikTok, otvorili su i oni, sve gledaju, znaš. Ja kažem, mami, znam da će da čita, i ja rekao, nemoj da čitaš komentare. Kaže, ona čita mi, molim se Bogu. Znaš, da napiše mi, niko se nije vratio iz Brazila, mislim, to je stvarno smeš, mislim, slažem se, okej, postoje, znam i ljude koji su bili i opljačkani i napadnuti i sve. Ali to je nije, to je opet ređe nego da ti se ne desi ništa. Ja sam u Brazilu išla u favelu, turistički obilazak organizovan. Či nismo, videli smo mi ono kao iz filma ljude s puškama, sve to bilo ono, ne možeš da veruješ, a s druge strane svestan si da je ipak turizam veliki izvor prihoda i da nikome nije u cilju da se ubije turista i da, znaš, ti si tu vrlo zaštićen s jedne strane. I ja opet sebe štitim na neke liste, kažem, ne nosim puno novca, uvek imam nešto, ne bože, kad me neko, ako bi me neko napao da imam da dam, ne da nemam, znači uvek, samo u fazonu nije da neću, uvek ću imati 100-200 evra u džepu, znači ako mi neko priđe, evo ti verovatno hoće novac i tako da, generalno nisam, evo, kroz ovo sve, kažem ti, 7 godina intenzivnog putovanja, samo sam bila opljačkana u Kolumbiji, ali nisam uopšte znala da sam bila opljačkana, znači nisam ništa primetila. I kao, to sam, sama si prešla, baš mi se to sviđa na Južnu Ameriku, to sam sad eto, pa sledeće je svakako. Pa dobro, to je sve tu negde dosta i povezano, Karibi, to dosta je sličan mentalitet i narod. Pa u Kolumbiji ništa, to je vrlo zanimljivo što sam ja sam bila tu, čak nisam bila sama, bila sam s jednom porodicom koja isto putuje, mama, tata i troje dece, malo dete, najmlađa je devojčica, beba bukvalno bila. Ja sam sa ovom drugom devojčicom, ona ima 4 godine, držala sam se s njom za ruku i mi smo svi, znači nas, njih petoro i nas šest, smo šetali, to smo tek stigli i išli smo u jedan izrazito kao local kraj, u smislu bogati ljudi tu žive, jako sigurni, tu smo dobili preporuku od vodiča, tu idite na večeru i to je onako fancy, kako, vrlo fancy kraj. I sreća, mi smo tek stigli, znači još sam ja tad preko mesec dana putovala, ja kažem hvala Bogu da sam izvadila sve iz torbe. I ja sam stvarno sve izvadila iz torbe, osim promenila sam na aerodromu možda 60 evra, da kažem, 70 evra u njihov novac. I nisam ni kartice, ni pasoše, ni dokumente, sve sam ostavila u hotelu. Iako imam običaj da nosim sa sobom, ali eto, kao da sam znala.
I ništa, mi smo izašli, ja sam imala torbu na, kao sa cipzarom, običnu žensku torbicu, manju onako. I sve vreme sam držala dete za ruku. Oni su sve vreme oko mene. Mi nismo, ma nismo ni 15 minuta šetali. Pazi, znači to je kao bio neki street market, restorančići, ono neke fancy tezge i to. Znači ne ništa ono kao pijaca, nego baš kao fencerica. I mi sednemo u restoran i ja vidim, meni je ono kao poluotvorena torba. Ali, znači, ne pada mi na pamet, jer ja sam kontala tebe kad neko opljačka, ti to primetiš. Mislim, kako sad me i neko može torbu odavljati da mi zavuče ruku i da mi uzme? Znači, nisam mogla, stvarno sam bila upozvana, nemoguće. I ja sam mislila da sam je ja ostavila otvorenom, znaš? I vratim se na slike i vidim da sam se, ne znam, 10 minuta ranije torba je bila zatvorena. I vidim da ima ništa unutra i shvatila sam da sam stvarno bila opljačkana. Ništa nisam primetila, znaš, kad nisam da me neko pipnuo, taknuo. Eto. I onda to naravno bilo u tom trenutku jer sam bila kao da sam ponela novčanik ili nisam. A gde je to bilo, mislim, u Bogoti. U Bogoti. U Bogoti, da. Čim smo stigli? Znači stigli smo, okupali smo se, presvukli smo se i prvi izlazak, 10-15 minuta smo šitali jer smo bili gladni. Došli smo da jedemo, samo smo prošetali se, ono, izašli iz taksija, prošetali se i to mi isto i moja drugarica koja je putnica koja je preko 100 zemalja obišla, ona nema gde nije bila, znači ne bi verovao. Ona isto u Kolumbiji, kaže, ja sam izašla iz taksija, ja sam prešla u ulicu i ja nisam imala novčanik. Kako? Kaže, ja ništa vidjela nisam. Eto, do kraja posla nije bilo nikakvih problema, ali eto sad stvarno, kažem, vola bih samo da je neko to snimio, samo da vidim kad je, evo, dala bi mu duplo više para, samo da mi je, kako je to uradio. Znaš, tako da nisam, eto, stvarno nisam, hvala Bogu, ali će tako i biti, nisam. Jedan poznat i priznat čovek je rekao, nije bitno da život bude lep, nego sadržajan. Da li su ti i takva iskustva nekako ostala? Pa sad jesu, mislim, kao pozitivno. Naravno, ja da se vratim tada u tom trenutku, bila sam jako pod stresom. Prva stvar, nisam bila sigurna, bili smo umorni, jako smo puno putovali, ne znam, ono, još smo propustili lice, da ti se ne vratim, ceo taj dolazak u Kolumbiju bio užasno stresan. I putovali smo bukvalno 50 sati sa troje dece, mislim, znaš, ono, sve to bilo ultra naporno. Ja sam bila umorna i nisam bila sigurna da li sam ponela novčanik ili nisam. I da ti kažem, dok se nismo vratili do hotela, nije mi bilo svejedno. Baš sam bila, ono, na iglama, jer smo tek stigli. Nisam imala ni toliko, ja sam ponela, ja ne nosim puno keša, no, možda sam ponela 600-700 evra, ali opet, kartica, šta bi ja bez kartice, šta bi bez dokumenta, šta bi... Bila sam onako dosta pod stresom. A na kraju dana naučila sam, stvarno mi je samo bitno da sam ja živa, a sve ostalo je nadoknadivo. Znaš, što kažeš na kraju, ako izgubiš pasoš, bože moj, znaći ćeš se, mislim, to se dešava. Ali nije mi bilo svejedno i nije me to, ja sad, meni je Kolumbija prelepa bila, predivno putovanje. Nije me to sad kao nešto, sad opet kažem da su mi možda ukrali sve, onda mi ne bi bilo, ali ovako sam bila na kraju, sad mi je stvarno smiješno i sad sam stvarno kao, kako je on to uspio, ali tad mi je bilo kao, znaš, dalje moguće. Tako da. Radoš Bajić je definisao Srbiju onom pesmom Bog nam dao, a sve nam je džaba. Da li to može da se primeni na te južnoameričke zemlje? Znamo da je Kolumbija, jel i sama si rekla, predivna. A stanovništvo je kroz istoriju mnogo propatilo, mnogo ima sirotinje. Pa vidi, to je sve, ja kažem, nažalost, to je svet, prosto sve više ćemo imati i te podele na bogate i siromašne. Mene putovanja uče da bude mnogo zahvalno što ipak živim tu gde živim i da ipak nije nama uopšte tako loše i uopšte nismo svesni. Kad se ljudi žale, ja kažem, otiđite u jedan Pakistan da vidite da ljudi idu bosi, da nemaju, ono, ništa nemaju, a srećni su. I nekako ja uvek gledam, jednostavno tako je, neko dobio ovo, neko dobio ono, ko kaže da sam ja srećnija od onih, niko, ko to može da kaže, možda su oni svi srećni od nas ovde koji kao nešto imamo. Tako da, slažem se, šteta je što neke zemlje ne koriste svoj potencijal, šteta je što bi nešto moglo da se, da bude još mnogo bolje, što bi narod mogao mnogo bolje da živi. Ali opet, sutra, ne možemo mi da menjamo svet, što kažeš, možeš tu da vidiš šta je dobro, šta je loše, da nešto implementiraš u svoj životni stil ukoliko možeš, ali sad nešto da menjaš, da daješ komentare na to, teško je. Ne mogu da kažem da je meni bolje ili onom tamo, da li je on srećen ili ja, to je sve tako individualno. Uhum.
Mnogi naši gosti koji su bili u Južnoj Americi, pogotovo gospodin Bilanović, kaže da, ono, da se život tamo drastično menja kad prestaneš da budeš gringo, kad naučiš španski i kreneš da živiš s njima, da je tamo baš najdrastičniji primjer toga. Pa jeste da, oni stvarno nas gledaju kao, kažem, Amerikance zapravo. A kao, kolokvijalno rečeno, ono, Indijance koji ne znaju ništa o životu. Pa, ne, znaš kako, gledaju nas kao hodajući novac. Ja se tamo osjećam kao hodajući novac i da mislim, imam oče da me svi gledaju kroz tu prizmu novca. I to je ono što se meni tamo ne dopada, što svi hoće da nešto od tebe uzmu. A ja onda kažem, ljudi, vidi, u Srbiji se ne živi ništa bolje nego, mislim, ono, kao plata je ista. Često se šalim tako, kad ljudi kao hoće, misle da smo mi sad ne, evropljani, pa smo mi sad kao bogati, mislim, nismo mi ni mi nešto puno bogatiji, ali opet, slažem se, živimo svakako bolje. To je meni jedini problem. A posle, ja pričam i španski, tako da nemam problem sa sporazumevanjem, mogu da se lipo s njima sporazumem, očigledno da nisam odatle, mada, opet s druge strane, ja onako imam te neke malo crte, često mi kažu ih da sam s njima povezuju sa Azijom i kad odam u Južnu Ameriku, nekad bi mogla možda da prođem kao neka njihova. Imam svima, ne bi verovao, ceo život mi to govore. Tako da, pogotovo i sad kad putujem, onda me ovaj... Često me pitao, ne znam, u sadnu Pakistan, me pitao da si iz Irana, pa imam sličnosti sa tim zemljama, najmanje možda sa nekim evropskim izgledom, ali je to što sam visoka, onda sam više sam od svih, i od južnoamerikanaca i od Azijeta, pa me to odaje da baš nisam njihova. Tako da ja sam osjećam svuda prihvaćena. Iskreno, nikad nisam imala problem, samo eto to mi smete što me negde gledaju tako kao misle da ti sad si hodajući novac i da ti sad, ako ti on kaže pet puta veću cijenu, kao okej. To ti se ne dopada. Ali opet, mi smo tu da podržimo njihovu ekonomiju i ako smo već tamo, onda ne očekujem ja da platim kao lokalac, ali nemoj me baš zezati. U koliko južnoameričkih zemalja si bila? Nisam puno, samo Brazil, Peru i Kolumbija. To je koja je najlepša od te tri? Peru. Peru mi je... Znači, Peru je nešto fenomenalno. Priroda, isto ljudi su mnogo simpatični, mnogo su slatki. Onako, vrlo raznoliko... Ono, dva sata razlike, sad si bio u pustinji, sad si na moru, sad si ono, pada snijeg, sad si glečer, sad si ono neka laguna, jezero, mislim, istorija njihova samo, ono, civilizacija njihova, fenomenal. Peru mi je baš, u Peru bih se opet vratila, Brazil, Kolumbija, okej, lepo mi je, mislim, bilo i u jednoj i u drugoj, ali nemam sad neku želju da se vratim. Ali Peru bih voljela i evo sad bih voljela možda Čile, Argentina, recimo, to bi bila... Možda neka sledeća Bolivija. A to je prilično skupo, mislim, najskuplji put je karta, tamo. Karte skupe su. Karte su skupe, tamo to nije, vidi, Peru, izleti su bili nešto smešne i jeftine. Meni je bilo dobro što je meni Kolumbija bilo poslovno putovanje, tako da sam dobila kartu i sve u Kolumbiji i onda sam iskoristila to da iz Kolumbije odem i na Arubu i u Peru, recimo. I onda mene to nije koštalo toliko, ali jeste, problematika je karta i to što ja recimo ne bih rekla da se ide u Ameriku na 10 dana, 2 nedelje, u Južnu Ameriku. Trebalo bi odvojiti barem mjesec dana kad ste već tamo, da onda što više zemalja obiđete. Ili u okviru jedne zemlje. Naravno, i te zemlje su ogromne, s tim što opet sad Kolumbija ima isto te svoje glavne turističke tačke. Nema pojente, kad vidiš jedno selo, svako ti je na kraju isto. Da. Mislim, to je ono što hoću da kažem, opet kao i u Srbiji svuda, jednostavno ne možeš da bi obišao sve, mislim, za Srbiju ti treba 5 godina, ali opet neke glavne turističke tačke možeš za relativno kratko. Jesi bila u Medeljinu da poljubiš spomenik? Nisam ga poljubila, bila sam, ali recimo oni jako to ne vole. I ne vole što turisti idu tamo, zato što ne žele da se njihov grad povezuje sa njim. Da, baš ne vole. A oni vole njega? Ne vole ga. Zato što smatruju da je on ima negativnu sliku u njihovom društvu predstavio. I to, recimo, on što je pomagao. Sad opet, ja ti pričam, ja nisam gledala ni onaj film, niti se puno razumem u istoriju i sve tome, nisam iz tog sveta jednostavno. A, kažem, opet nisam gledala, ne film, serija je bila, pa nisam ni tu ne znam šta se dešavalo. Ni to im se ne sviđa, ni serija im se ne sviđa, zato što kažu da uopšte to nije bilo tako, da je to isto sve izmišljeno. Naravno da. Da, ali ne znam. Ali, recimo, poenta je što sad negde kao ko njega voli, Pablo Escobara, kao on je pomagao siromašnjima, ne znam ovo ono, ali s druge strane on je te siromašne, recimo on je pomagao, ne znam, mladim momcima, gradio im fudbalsko igralište i šta ja znam, ali su za uzvrat oni morali za njega da rade. I onda to on je sve to radio sa ciljem da... Napravi svoju vojsku i preuzme vlast. Da, tako da
Generalno ljudi, nikoga nisam upoznala Kolumbica koga voli, čak recimo bilo toliko smešno kad smo mi seli u taksi da taksista bukvalno nije znao kao da je njegov grob. Kako, ne znaš, onda je on nešto kucao, našao, i onda je on otišao tamo i kao slikao jer je bio bukvalno po prvi put tamo. I ne shvata zašto mi sad kao idemo. Mislim, ja sam morala da odem čisto da ono, ispratim zbog društvenih mreža i da eto, ljudi su bili od šiće, od šiće, od šiće, niti meni je to bitno, mislim, sam grozno ideš na grob. A šta još ima u Medeljinu osim Pablo Escobar? Medeljin je prelep, Medeljin je sad baš onako kulturno, kako, ono, cultural center, baš je dobro mesto, mnogo je onako hippie, šareno, mnogi festivali, događanja, mnogo ono, slatkih kafića, mnogo živ grad. I stvarno, znači, baš ga sad, recimo, sad je Medellin onako sinonim za neku umetnost i za ono, ulične umetnike, za muziku i sve. Skroz druga priča od onoga što je nekada bio i kako je bio proglašavan dugo za najopasniji grad na celom svetu. On je, ne znam, pre 20 godina ono, bio na svim naslovnim stranama kao najopasniji grad na svetu. E, zaboravio sam da te pitam, to mi je veoma važno što se tiče Brazila. Koja je najveća hit pesma koja je bukvalno slušanija i od himne i da li si čula ikad veći hit u muzici ikad? Znaš o čemu pričam? Ne znam, ne. Bailidži Favela. A ne. Čue brove, Bailidži, nisi čula? Nisam čula, ne, nisam, to je nešto, nisam, pa u Brazilu sam bila relativno kratko, to sam isto nešto na brzaka, bila sam možda ukupno 8 dana, što je stvarno malo, bila sam Sao Paulo i Rio de Janeiro, tako da je to, onako smo, baš smo bili klasični turisti, znači samo turističko, ono, destinacije, turističke aktivnosti, nisam se puno upoznala s lokalcima i kažem, nismo se, prosto bila smo dve devojke i tu je bilo isto malo kao koliko je sigurno kretati se, gde se kretati, kako se kretati, koliko ulaziti zapravo u priču s lokalcima, tako da nisam sad nešto u Brazil previše ušla u neku srž i tako, ali eto, bili smo u faveli, to isto je jedno sjajno iskustvo, tamo smo bile u školi, upoznali se sa nastavnicima, onako, prosto su nam približili taj život u faveli, da je ta favela ništa više nego jedno naselje. Jednostavno, gde žive ljudi, gde se ljudi obrazuju, edukuju i sve. Ali bila je ta scena, postoje delovi gde ne smije da se slika i snima. I sad nas je bila sam ja i moja drugarica i još dvoje Brazilac i Brazilka, oni su isto bili kao, platili tu turu kroz favelu. I ja sam pričala s njima nazad, a vodič je bio napred i on je rekao kao ne smije da se slika. Ja nisam slikala, nego sam držala telefon u ruci samo. Da li sam nešto tipkala, njima davala kontakt i bukvalno prolazimo, ono, scena kao iz filmu, znači na stolu, ne znam, ovi drže oružje, ono, ne znam, onim potkošuljama, tetovaže, ne bi verovao. A ja nisam uopšte skontala da mi kao prolazimo kroz taj opasan deo i da baš moramo da se ponašamo. I on ovako mene gleda, taj vodič kao pokazuje, skloni, ja kao dobro, i ja pogledala tog jednog, bukvalno sam se skamenila, ti sad ne veruješ da se to stvarno tu dešava, stvarno kao iz nekog filma, ne bi verovao i tako tu stoji. Kao tropa delite. Ne, kao, znaš, ono sad jedan taj, ono, sedi kao vođa, ovi pored njega stoje i tako da mi je to bilo vrlo zanimljivo, ali opet onda shvatiš što je sve... Sve se to radi u dogovoru, nismo mi tu pali s Marsa, znači to što mi platimo, neko isto dobije deo toga. I njima je u cilju da, mi njima turisti ništa tu ne smetamo, šta smo mi njima. Ali nema slikanja, jer kad sam ja pitala što nema slikanja, pa kaže sad zamisli da ja slučajno uslikam nekog tamo i da onda to, ne znam, završi na društvenim mrežama pa da ga policija tu vidi i tako. Tako da, ali stvarno prepozitivno iskustvo svoje, ali mislim baš. A tu što se tiče Brazila, na primer, ljudi često misle da je to nekako moralno neispravno, da sad bogati Amerikanci dolaze i da im sirotinja bude atrakcija. Pa ne, mislim da je nemoralno zato što mi donosimo novac. I to je to, evo, ja dajem ti primjer, evo, možemo Afriku da gledamo. Mislim, tamo gde nema turizma, ljudi nemaju što da jedu. A tamo gde ima turizma, evo ti primjer Zanzibar nije više prava Afrika, tamo više nema gladnih. Nema ljudi koji nemaju vodu. Mislim, u minimalnom procentu. Ali dobro, malo je to bolesno da ti nečije ono kriminal, devalvacija svega u državi bude atrakcija nekome dozirati. Pa to sve je to kako ti sad, znaš, ja ne bih to nazvala atrakcijom, barem s moje strane. Jednostavno, to je neko, tako je, kako je, kako bi ti bila sad. Meni je, recimo, na Kubi bilo strašno. Meni je Kuba ostala jako u tužnom sećanju. Jako su ljudi siromašni. Meni je to bilo strašno. I što kažeš, ti se tamo diviš kao tim oldtimerima, ti ljudi ne postoji opcija da neko može da kupi sebi novi auto.
Znaš, on ga prefarbava, ne da bi mu bio šaren, nego zato što kao da ga eto koliko toliko drži normalnim i... tako da jednostavno, sad vrlo je teško nekada i moralno u potpunosti putovati i biti etički ispravan. Ja sam u sebe non stop preispitujem da li je okej što sam ovo uslikao, da li je ovo. Nije lako. Mislim, slažem se, mnogo je tu moralnih dilema, a s druge strane smatram da ja se stvarno otkrivim da uvek kupim nešto lokalno, da ostavim novac, uvek ću platiti lokalnoj agenciji. Nije mi žao da dam novac za iskustvo i smatram da im stvarno mi na taj način ipak nekako pomažemo. I da opet recimo taj momak u faveli ne mora da radi kao, ne znam, kriminalac, nego može da bude turistički vodič i da zarađuje. I to je sjajno. To je stvarno sjajno. Ok, završili smo sa ovim stvarima tamo preko Atlantika, da se vratimo na ove naše strane, na stari svet. Kaži mi, Evropa, gde si sve bila? Bila si sigurno svuda. E, po Evropi, da, svuda. Odakle bi krenula? Od Balkana. Ali ajde pa s Balkanom da završim. Važi. Pa dosta sam obišla Evropu, zapravo prvo sam najviše putovala naravno po Evropi, blizu nam je, tu nam je. Mogu da kažem šta nisam obišla, možda je to bolje, šta mi je još ostalo. Manje ima stvari, ostalo, da. Ostalo mi je Portugal, ove male zemlje, Andora, San Marino, Luksemburg, u Lichtensteinu sam bila. I ostala mi je Poljska, recimo nisam bila u Poljskoj. I mislim da mi je ostala Litvanija. Gde je Vilnius glavni grad? To je Litvanija, je li tako? Letonija ili Litvanija? Lila sam u Riga, Riga je Letonija, mislim da je Litvanija. Riga je Letonija. Nego obrnuto. Ne, mislim da je Riga Letonija. Nije, dobro si. A znam zašto sam na engleskom kažem, sličam, pa onda uvek se bunim, ali mislim da sam naučila da je Riga Letonija, znači bila sam u Letoniji, ostala mi je još Litvanija. Tako da, 5-6 zemalja mi je možda ostalo u Evropi. Da, mislim da je to. Sad sam bila u Norveškoj, s tim sam završila gore Skandinaviju i to. Tako da Evropa, pa Evropa, vidi. Ajmo i tu redom, ili se slažeš? Da krenemo od krajnjeg zapada Evrope, Irska. Nisam bila na Islandu, eto, ajde. Mislim, to je, ali... A to su zaboravili ljudi da postoji. Dobro, nije Islandija, ja meni baš želim, ali polako bit će. Da, bila sam u Irskoj i Engleskoj. U Engleskoj sam bila 2 puta, u Londonu. London mi je top grad. Žao mi je što tamo nisam živjela barem godinu dana, ali dobro, nikad se ne zna. On mi je onako spoj Amerike i Evrope. Sviđa mi se što je Evropa koja se priča engleski i što je Evropa koja je nekako glomazna, velika. Opet ima istoriju, s druge strane imaš sve u Londonu što imaš i u Americi i nekako baš mi je London top grad. London ti je top grad. Da. A ovo Wales, Škotska, Glasgow? Nisam išla tu, samo sam bila u Londonu i u Irskoj sam bila u Dublinu i još sam onako par nekih onako kao countryside stvari obišla i malo prirode. Kakva je Irska zemlja? Zelena, lepa, baš lepa. Priroda isto prelepa, njihove litice, sve to, meni je to predivno i dopao mi se i Dublin. Skroz isto onako cool grad, baš bi ga tako opisao, onako cool, urban, hippie. Ono, ja nisam neka pivopija, pa sad nije mi to kao pivo i ta strana, ovi pubovi, ali lepo sam se provela. Bila sam s mamom, baš nam je bilo dobro, i u Irskoj i Londonu. A London, eto, London mi se baš sviđa. Si provalila onda da se tamo mnogo teže sporazumevaš na engleskom nego u nekim drugim? Pa dobro, to jeste, da, ali nekako, ajde, kažem, kad dobro pričaš engleski, onda razumeš, mislim, razumeli smo se. Misliš kad oni žele da razumeš? Pa da, okej, nisam imala problema sa sporazumevanjem, onako, i što kažeš, i opet i tamo ima puno ljudi koji nisu Englezi izvorno, koji su isto došli, tako da... To od ostalih evropskih zemalja, ja volim evropske gradove, falilo mi je i za vrijeme korone što nisam ono mogla da odem na vikend u Beč ili tako nešto, to mi je uvek, volim pogotovo malo bliže, ja volim ove, ja sam ono teški patriota i volim te zemlje gdje ima naših ljudi, onda uvek volim tamo i da izađem i nekako tamo mi osjećam se baš super, ono, Beč, Cirih, Minhen i tako ti gradovi, to baš volim. Šta još, mislim, Italija mi je ono jedna od omiljenih zemalja na svetu, idem, mislim, ove godine, za sve što nisam bila u koroni, ove godine sam 5 puta već bila, mislim, u Italiji. Tako da, volim Evropu, mislim, stvarno, ima turistički svašta da ponudi, lako se snalaziš, svi znaju engleski, sve je uređeno, sve je organizovano, postoje evropske zemlje koje nisu više tako neskupe, mislim, sad kad pričamo o cijenama u Beogradu, jeftinija je Italija i Španija, tako da...
Volim. Koja je najlepša zemlja u Evropi? Pa eto, Italija. I Švajcarska. Švajcarska je... U Švajcarskoj imam sreću, meni najbolja drugarica i kuma živi u Švajcarskoj, u Cirihu. I onda na svaka 2-3 meseca idem i ona i njen muž su vrlo ono, aktivni, planinare i idu svuda. I onda mene, ja kad dođem mi baš organizujemo i tako da sam najsmešnije, pošto mi pratim je puno naših i Švajcarske. I kao, ti si obišla, ja živim ovde 15 godina, ja ovo ništa nisam obišao. A mi stvarno kad dođemo, tamo je problem što je jako sve skupo i skupe su karte ove za voz. I onda mi kupimo dnevno, to jest ja kupim, oni imaju svoje mesečne, kupim dnevnu kartu koja košta 100 franaka. I onda za 100 franaka mi obiđemo 5 lokacija, zato što ti bude žao da odeš samo na jednu. I onda ja stvarno sam u Švajcarsku, bila sam u svim delovima, i u italijanskom, i u francuskom, i u nemačkom. Ne znam, 15 gradova sam obišla, ono, jezera, kroz Alpe sam... Baš sam prošla Švajcarsku. Koja ti je najzanimljivija priča iz Evrope? Iz Evrope koja mi je najzanimljivija? Pa nemam nešto sad. Kažem ti, ja nisam sad nešto da nešto previše ludujem, onako. Ja sam jedan prosječan turista. Dosta sam mirna u smislu ne pravim gluposti. Ne ulazim u neke rizične situacije. Ne znam, nemam neke sad... Malo si mi me zatekao, možda kad bih duže razmišljala, ali ne mogu se da ti... Dobro, paš će ti na pamet. Ako mi padne, ja ću se vratiti, reći ću ti... Gde je najbolji životni standard? Švajcarska, jako dobro živi. Švajcarska je super, Norveška, evo sad sam se šokirala, mislim, svi voze Tesla automobile, taksi i Tesla. Baš ono, kao ne možeš da veruješ. Baš deluje da dobro žive. Mislim, jako skupo, naravno, ali onako deluje da oni stvarno okej žive. Norveška, Švajcarska... To bih rekla. Si bila u Švedskoj? Jesam. Bila sam u Švedskoj, ali bila sam neko... Bilo mi je hladno, bilo mi je bez veze vreme i onda nije mi nešto Švedska ostalo kao u nekom cool sećanju, ali eto, Norveška mi je prelepa i Švajcarska i zbog te prirode i onda mi je se jako dopala taj spoj prirode i generalno dobrog života i njih bih možda izdvojila. Gde je najbolja hrana? Volim tursku kuhinju mnogo. U Turskoj dole smo bili, to mi je bilo prvo putovanje kad su se otvorile granice u avgustu 2020. Smo išli taj deo, oni to sad hoće da brandiraju kao Mesopotamija, to je, mislim, da li južni, jugozapadni deo, skroz dole tamo u gradovi Gaziantep, Şanlıurfa, Nemrut. Tu smo toliko jeli da, ja ne znam, turska kuhinja mi je super, španska je dobra, isto kuhinja. To je to. Mm-hmm. Volim neke arapske specijalitete, recimo, isto, sviđa mi se taj, ono, koncept, generalno, arapska, turska, ono, kad je sto pun svih stvari, kada svašta možeš da probaš, da, hiljadu onih sosova, začina, razne vrste hleba i sve, tako da, možda mi je broj jedan turska kuhinja, stvarno. Ja vidim da goriš, da pričaš o istoku, pogotovo o ovom bliskom. Da. Ajde, evo, zašto toliko voliš Bliski istok? Pa ne znam, ja se osjećam kao da tamo pripadam, to ne mogu da opišem. Ja kad odem tamo, meni moja duša je tu, mirna je. Ja sam ovde nemirna, tamo kad odem, onda kao da se smirim, kao aha, vratila sam se kući. Da, i objasni zašto sad je dobro vreme da objasnimo zašto su ti kamere da, šarane ruke. Da, zašto su mi ruke, ljudi, nisam luda, nemam tetovaže. Pa bila sam sad, sam se vratila juče baš iz Pakistana, bila sam na svadbi. I onda je jedno od rituala, prosto kao što se mi šminkamo, tako oni smatraju da je ovo lepo, nema neko posebno značenje. I onda se devojke iscrtavaju kanom. Mm-hmm. Da, i noge su mi i ruke i tako da, eto, još par dana posle će da bude kao da su mi prljave ruke, ali evo sad ljudi misle da sam se istetovirala. Kakva su ti tamo iskustva bila? Vidim da sve vreme kad smo pričali o bilo čemu navodila si te primere s Bliskog istoka. Pa, jako pozitivna. Uvek jako pozitivna. Jako sam tamo prihvaćena. Nekako, opet s druge strane, tamo si drugačiji i onda tamo te ljudi ono gledaju, wow, i onda malo to mora da ti prija. Bare meni, ja sam neko ko voli pažnju i neko sam, kažem, ko je vrlo ono ekstrovertan i voli ljude, nemam problem da budem okružena ljudima. Ne volim samoću, nisam neko ko je samotnjak. Baš volim da sam među ljudima i naravno nekako... uvek sam bila lider i u društvu i sve i onda jednostavno tamo stvarno je super, nekako se ja osjećam kad me svi gledaju, kad svi hoće da ti priđu, svi pričaju, meni to prija, nekom ne bi prijalo, neko ne voli Aziju iz tog razloga. Oni imaju problem što svi hoće da ih slikaju, pa selfie, mislim, ja meni dođu priđe, ali ja se ne znam 200 ljudi, ja ako stanem da se slikam s nekim, to nastane haos. Mi smo bukvalno prošli put samo u Pakistanu bežala, pobegli brodom, nismo mogli da se odbranimo, stampedo.
200 ljudi me okružilo. I ne možeš, ja ne mogu da prođem. Uhvatili me za ruku, bukvalno smo trčali, oni sve trčali za nama. I bili smo na nekom jezeru, bukvalno smo uletali u čamac. I oni su svi ovako na obali stajali. I nismo uopšte mogli da se vratimo na tu stranu, nego skroz na drugu stranu, jer nisam mogla da preživim u ljudi. Meni to ne smeta, znaš, mislim, možda se pretpravi stvarno u neku problematiku, ali mi ne smeta, a sad nekom bi to jako smetalo. Mm-hmm. I onda to je nekako i... Ja opet volim, ja volim taj osjećaj, nekako vrlo se osjećam poštovano. Opet, kažemo, oni imaju veliko poštovanje prema i nama, Evropljanima, i nekako stvarno te gledaju te malo drugačije. Uh-huh. Tako da, eto, bila sam u Aziji, sam stvarno baš obično. U kojim sve zemljama na Bliskom istoku si bila? Ja ne znam pa, da li bi Pakistan istok, i Račun. Ne, nije Pakistan i više prava Azija. Da. Bliski istok, Saudijska Arabija, Emirati, Katar... šta bismo tu gore mogli, Jordan, Izrael, to je to. Nisam sad puno, ostalo mi je tu i šta je tamo, Jemen, Kuvajt, Bahrein, to je sve ono što bih htjela, Oman, to su sve destinacije koje baš želim da... Kako ti je bilo u Izraelu, na sve toj zemlji? U Izraelu prelepo. Izrael je jedno od najlepših putovanja, nisam uopšte očekivala, eto, otišla sam tako, kupila sam neke jeftine karte i jako mi je bilo lijepo u Izraelu, ljudi su mi isto bili super, nisam... Sve si obišlo? Znači, sletali smo u Eilat, to je na Crvenom moru, kao da kažem, dole, i onda smo išli ka gore, išli smo mrtvo more. Da, ova tvrđava, ja sam sad zaboravila, daj se ove nešto nam, nemoj me držati za reč, zaboravila sam, obišli smo dosta, recimo nešto što nije toliko kod nas popularno, pustinje njihove sa crvenim kamenom, crvenim peskom, onda kanjoni, oni imaju kanjone koji recimo jako liči, ako znaš onaj Antelope Canyon, video se sigurno ono kao talasi. Uh-huh. I oni imaju recimo tamo, da li se zove Red Canyon, ali sad sam isto, moram ja, zaboravljam stvarno kako se zovu neke stvari. Onda smo bili u Tel Avivu, u Jerusalimu i to je to. Bila sam 7 dana u Izraelu, iznajmili smo kola, plantaže palmi smo recimo obilazili. Tel Aviv mi je super, super grad. Čak mi nije tako ni skupo, ono, bila sam tada u nekom hostelu, možda smo noć platili za nas 20-30 evra, što je stvarno bilo prihvatljivo. Opet, tad mi je bio na budžet malo tanji nego sada i onda smo onako, jeli smo kebabe i tako na ulici, nismo nešto puno išli u restorane, ali opet i sa tim smo stvarno uspeli da za neki ne tako velik novac baš puno obiđemo i svašta vidimo. Tako da jako pozitivni otis iz Izraela, nisam išla u Palestinu, verujem da je i tamo prelepo i da su tamo ljudi mnogo fini, gostoljubivi, ali eto, možda bi neki sledeći put išla sad. Mm-hmm. Pitao sam te u Medeljinu, jeli, mm-hmm. da li si išla na grob najčuvenijeg čoveka odatle, moram isto da te pitam i za Izrael. Za Jerusalim? Za Jerusalim, da. Išli smo stvarno i to je isto neka energija koja ne može da se opiše. I opet ne znam, kao da li smo... Ne može čovjek stvarno ostane nem pred time. To recimo, meni u Jordanu bilo fascinantno. U Jordanu smo išli na mesto gde se krstio Isus Hrist. Ti to, kažem, verovao ili ne verovao, tamo stvarno je posebna energija. Zato što ljudi tamo koji dođu stvarno veruju i nekako mislim da i oni daju dodatnu energiju. I fascinantno je meni bilo u Jordanu, jer tamo su sve muslimani, a oni svi čuvaju ta sveta mesta. Jer u Jordanu ima jako puno. Ja sam prvo bila u Jordanu, pa sam posle bila u Izraelu, posle par godina. I onda mi je to bilo kao fascinantno, u Jordanu su stvarno sve muslimani oko tih svetih mesta, jer tu ti je reka Jordan, tu se bukvalno krstio. Krstio, da, Isus. Da, i onda znaš kao tebi neko stvarno pokaže sva ta mesta i recimo fascinantno je ti, to ti kažem, eto i ta neka, to poštovanje muslimana prema tome. I je meni bilo ono, znaš, jer ti čuješ opet neke priče, pa kao kako ovo, kako onda oni stvarno se toliko sa velikim poštovanjem prema tome svemu odnosi. To je meni bilo sjajno. Zaista, ono, kažem, verovao, ne verovao, ali energija je tu posebna. Kad dođu ljudi koji se mole, koji, znaš, mm-hmm. ono što kažem, čuda se stvarno dešavaju i eto, možda tamo se to neko najviše osjeti, ta neka nadljudska energija. Da li ti si religiozna, da li si to putovanje shvatila lično? Pa jesam religiozna, ako me pitaš da verujem u Boga i eto, što kažeš, ne mogu da kažem da se ponašam u potpunosti, opet kažem, mislim da... sad to je sad neka druga polemika, ali ako me pitaš da, smatram da sam religiozna, smatram sebe vernicom. Nisam sad doživjela, nisam išla u Izrael iz tog razloga, htjela sam da ga vidim turistički prvenstveno i eto u Jerusalimu smo bili samo par sati, ušli smo i naravno i u toj crkvi gde se grob nalazi i sve, ali nisam, ne znam kako bi ti sad to objasnila, nekako
nisam neki fanatik možda ili tako. Svakako sam bila vrlo srećna i bilo mi je mnogo drago što sam to stvarno svojim očima videla i, kažem, osetila sam neku posebnu energiju i mnoge priče koje sam čula i šta se sve dešavalo, to mi je stvarno sve fascinantno i verujem u sve to. Ali sad nisam išla iz tog razloga u Izrael. Sad kao samo zbog religioznih razloga, verskih razloga. Važi. Idemo dalje. Pakistan, tu je jedna od, ajde, gorućih stvari su ti, jeli, problemi sa Indijom. Aha. To, koliko toga ima? Pa mislim, ja nisam iskusila, čak eto, moje iskustvo sa Indijom je prepozitivno, jer sam sad pre par dana bila na toj granici koja se zove Vaga Border i tu oni imaju svoju ceremoniju, Pakistanci, Indijci. Mislim, mene to jako potiče na sve ovo što se kod nas dešava. To je praktično jedan narod. Oni se samo razlikuju po religiji. Sve imaju iste običaje, sve isto izgledaju, isto se oblače, a drugačija religija. Pričaj mi, molim te, o tom običaju na granici, to je veoma zanimljivo. To je nešto, sad ne znam da li ćeš da ubacuješ neke snimke ili ne, ali to bi stvarno bilo lijepo da se to negde možda prikaže. Znači, to su, prvo što je smiješno, što su Pakistanci svi jako niski, a ti vojnici su bukvalno džinovi. Prvo ti je nevjerovatno da vidiš neko koje ono ima pakistansko lice, ima 2,5 metra, ali bukvalno 2,5 metra. Znači, to je nevjerovatno koliko su ti ljudi veliki. Krupni, ono, bradati. Znači, kao da su iz crtanog filmu, ono, kao džinovi u crtanom filmu. I fascinantno je što i Indijci i Pakistanci imaju istu uniformu u drugačijim bojama. Znači, kažem ti, isto, znači, isto im je nošnja. I onda oni kreću, svako pleše sa jedne s druge strane, mi vičemo sa ove strane, oni viču sa one strane, s tim što se ni mi ni oni mi se ne čujemo. To isto je vrlo zanimljivo kako je to urađeno. Mi se vidimo, ali se, ja nisam ništa čula sa indijske strane. Ti čuješ da oni vrište, još je njih mnogo više od nas. Mislim, od nas sa pakistanske strane. Prosto ima više Indijaca i njihove tribine su mnogo više od naših. Ali negde i onda, znači, kažem, prvo sad mi svi navijamo, pa se onda u jednom trenutku granica otvara i onda oni kao nadmeću se. I sad mi imamo to kao vođa navijača koji nas podstrekuje glasnije, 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 da bismo bili kao glasniji od njih. I onda oni bukvalno se nadmeću jedni između druga kao ko će bolje da pleše, jer to je kao neka vrsta plesa, neka vrsta performansa, oni dižu noge, marširaju. I onda se razmenjuju se zastave i to traje sat vremena. Znači, u tom trenutku se ta gvozdena kao ograda se otvara, prave taj performans, razmene se kao zastave, spakuju se zastave i zatvara se granica i to je to. To je neki simbol njihovog rivalstva i njihovih sličnosti i eto, stvarno nevjerovatno što oni kao, jeli, toliko se ne vole i praktično nemoguće da Pakistanac uđe u Indiju i obrnuto, jer ono vizu dobiti je nemoguće. A opet kao, mislim, znaš, kao imaš taj, tu ceremoniju koja već, ne znam, 70 godina se održava svaki dan i gde kao sve je super, ono, mi se zastavamo, oni se zastavamo i kao volimo se i sve je sjajno. Tako da, mislim, vrlo, vrlo jedno zanimljivo iskustvo. Stvarno mi je, prošli put kad sam bila, nismo mogli jer je bila korona, pa su bile potrebne posebne dozvole, sad smo došli i bude nekad, kažu, i po 40.000 ljudi. Zamisli to, to je ono što je to ježenje, jer ja, uopšte nije moja zemlja, ono kad oni viču to, ono, žive u Pakistanu, to je, znači, neverovatno, ne, sa zastavama, oni su iscrtani, trake, prodaju se kokice, mislim, kao spektakl neki, stvarno fenomenalno. A šta misliš o tom fenomenu, verovatno ga nisi sretala samo tu, on postoji kod nas, da se nacije, odnosno narodi sličnih kultura najmanje podnose međusobno. Pa ne znam, meni je to strašno, ne znam šta ti kažem, ja sam sama, nažalost, iskusila, mi smo izbeglice isto, hvala Bogu, svi smo živi i zdravi, ali da je bilo lako izbeći, nije, mi smo izgubili sve. Vi ste Ličani? Ne, mi smo iz Bosne smo. Svi smo iz Bosne, 100% iz Bosne, a ja sam rođena u Zenici, pošto je tada radio u Zenici. I ja inače smo Doboj, Prijedor, tako, tu mama i tata su mi iz ta dva grada, rodom. Tako da 100% smo Bosanci, iako ja pričam ono 100% subotički, ali dobro, 95. smo izbjegli. Tako da ja sam, nažalost, na svojoj koži osetila i kroz priče roditelja koliko je to sve bilo strašno sa sve tri strane. Ne, uopšte ne kažem da je tu neko više ili manje kriv, svi su podjednako krivi. Ali jeste, to je strašno i generalno je meni strašna svaka vrsta podele, zato što smo mi jako na kraju isti. Mislim, to kažem, svi imamo iste želje i strahove i nekako brige i zapravo svi ljudi, nebitno da li, ono, kaže, žive u plemenu u Africi, isto se boji, isto nešto hoće, isto ima osjećanja.
opet smatram da treba da živimo, da je jako teško otići negde i mene kad negde onako i pitaju svašta, pa kao ja ne bih mogla sebe da zamislim da kao budem stacionirana negde drugde van Srbije i smatram i za neku buduću porodicu i sve da je jako bitno da ti i tvoj partner nekako potičete iz istih, da li imate isti background kao prošlost. Mislim da ste prosto odrasli u sličnim nekako i uslovima i sve, jer nekako mi, kako ja da, kako jedan Pakistanac da razume mene koja izlazim od 15. godine, koja nosim kupač i ne mogu to da razumiju, kako mi da razumemo to što one pokrivaju glavu i što nose burke i to. I sad mi mislimo da su one jadne, one uopšte nisu jadne, one to žele i tako. Znaš? Mm. Oni misle da smo mi jadne što menjamo momke i radimo svak... Jednostavno, totalno je jako, jako je tu teško prvo reći šta je kao ispravno i šta je, ja ne smatram da je jedno, nikakav ekstrem nije dobar, ali opet imamo i mi da učimo svašta od njih, a s druge strane imaju oni od nas. Mm-hmm. I ne pričam samo o Pakistanu, mislim, praktično i odrastanje u drugačijim gradovima je nekada teško i drugačije, drugačijim porodicama, drugačije uslovi, stalež, sve je to nešto negde, što kažem, što sam starija, shvatam koliko je negde ipak bitno biti negde stvarati negde konekcije sa nekima koji su približno isti. Nije nemoguće stvoriti sa nekim i opet ko je dalje, ali nekako lakše se razume čovek. Mm-hmm. A šta si ti u svemu tome naučila, na primjer, o novcu? Ja o novcu prvo sam naučila koliko sam ja privilegovana, samo na osnovu svoje boje kože, koliko sam ja prva bolje plaćena od nekih, s druge strane manje plaćena od nekih drugih, ali opet prezahvalna što sam ipak odrasla tu gde sam odrasla, što da sam rođena... ne znam, negde u Etiopiji, pitanje je da li bih išta u životu mogla da uopšte uradim. Naučila sam koliko novca na ovom svijetu ima. Susretala sam se sa mnogo bogatim ljudima, susretala sam se sa mnogo siromašnim ljudima i također sam shvatila da novac jeste bitan, ali s druge strane uopšte ne znači da li ćemo biti srećni ili ne. Toliko sam videla bogatih i nesrećnih ljudi, toliko sam videla ekstremno siromašnih ljudi koji bukvalno spavaju u blatu, koji ne skidaju osmeh sa lica, koji su iskreno, iskreno srećni. Tako da, to je nešto nekako naučila sam ja kako da ga zarađujem, u smislu drago mi što sam upoznala te ljude koji su vrlo uspešni, bez da su kriminalci ili nešto što se nažalost ovde s nama, čim neko malo bogatiji odmah se povezuje sa tim. Zaista sam upoznala ljude koji su izgradili imperije samo na osnovu svojih sposobnosti i na osnovu svog, ono, teškog rada, na osnovu pameti i malo sreće. Tako da, eto, to je nešto što sam negde shvatila. Kažem, uvek najviše nekako budeš stvarno zahvalan, onda na kraju kad vidiš kako ljudi žive, shvatiš, pa meni uopšte nije ni loše. Uh-huh. Da li ti se dogodila ljubav na putovanju nekad? Pa ne, samo u Americi, ali ovako van ne, nikada. Pa nemam kad. Ako ljudi mogu, mnogi ljudi misle da sad ti nešto ja sad, mislim, nikad baš, sad što kažem, nema potrebe da nešto iznosim prijatno, ne, ali stvarno nikada, jako, jako retko, zato što, ne retko, nego nikada, baš nikada. Jer mnogo, dođem, recimo, ne znam, ja se trudim da po ceo dan budem negde, dođem u hotel u 9-10 uveč, onda stavljam storije, dopisujem sa 500.000 ljudi na Instagramu, gde još da se dopisujem s nekim ili da se s nekim upoznajem i nekako... Nisam čak nešto ni razmenjivala brojeve, ili tako. I obično kažem, ja mogu da nađem momke samo na ovom predelu, jer prosto izbog moje visine i sve, nekako gde god. I uvijek se smijem, sad smo se smijeli, pošto sam družim, mogu da kažem da sam u kontaktu sa ženom od ambasadora Pakistana. Uh-huh. I onda mi je ona pisala kao, pošto ja volim tamo da vam pa isprobam te njihove haljine i tako. I onda mi je ona pisala kao, nisam sigurna da ćeš se udati ti ili tvoja drugarica. Ja kao jedino mogu da sudam za nekog igrača košarke. A ona kaže, nemamo mi košarku, imamo samo kriket. I onda sam je poslala sliku sa tim vojnicima, rekao, možda ovde je jedan od ovih. Ali oni su mi previše namrgođeni, pa ne mogu s njima. Tako da smo se zezali, ne, stvarno, baš nekako niti koristim putovanja za to, niti imam snage, vremena, volje. Znači, baš volim kad sam na putu, prosto da... idem da bih putovala, da bih, sad mi je to na kraju krajeva posao. Ja stvarno sad nemam, ja tek sad nemam slobodnog vremena na putovanjima. Mm-hmm. Sad, kažeš, vidjet ćemo. Ali ovako na nekom putovanju kao negde van sa nekim strancem, ne, nikada. Daleki istok, šta se tu dešava, tu baš nisam mogao mnogo da nađem. Kina? Pa sam od dalekog istoka sam, nisam bila u Japanu, ni Koreji, mm-hmm. Trebala da idem u martu 2020. imala sam kartu, ali propalo.
tu nešto, šta je tu najdalje? Tu sam bila ono Singapur, Malezija, Vijetnam, Tajland, Indonezija, Kina, eto, mada i to je više neka jugoistočna, ali ajde, to je onako dosta istočnije. Pa ni Kina, meni bilo dva puta sam bila u Kini. Baš mi je bila super Kina. I baš, mislila sam da mi se uopšte neće dopasti, kao ajde idem u Kinu, ali ekstra išla bi sad opet. Gde si bila? I to je isto ogromna zemlja sa milion različitih tradicija. Bila sam pa klasika Peking, Šangaj, Hong Kong i bila sam, e sad, i to je totalna razlika. Znači, tebi je Šangaj i Hong Kong, ono, vrlo moderno. Ja sam, recimo, sebe zamislila da ja bih mogla u Šangaju lagano da živim. Ima jako puno stranaca i grad mi je prelep, pun zelenila, sviđa mi se klima, sve mi je super u Šangaju. Ali, recimo, da smo bili u nekom, kako se zove, Kunming ili tako nešto, to je neka provincijom, ne znam više nekako se zove, to je između Laosa i Mijanmara. Kad sam letela iz Mijanmara za Laos, da li oni nešto nemaju regulisane odnose, ne mogu da se setim, ali nije bilo direktnih letova iz Mijanmara za Laos i onda smo morali da presedamo u Kini. I onda smo tu bili 2-3 dana u tom nekom gradu koji je ono, tu sam shvatila ono, taj trenutak da ne mogu ništa da platim svojom karticom, da nema interneta, nema menjanja novca, bukvalno smo bili gladni jer nismo mogli da promenimo pare. Mislim, ne bi sad da ti pričam šta nam se sve to izdešavalo, ne bi verovao, ali to je nekako. Pričaj, slobodno pa, imamo vremena. Mislim, ne, generalno, znaš, ušli smo ono, niko ne zna ništa, znači ne postoji opcija, znači sve ti je ugašeno, nemaš nikakvu ni tu društvenu mrežu, niti internet, nemaš ništa, ne možeš da promeniš pare u banci, znači ne, trebaju ti posebne neke dozvole ako hoćeš da menjaš, kartice ne rade, znači kao bukvalno smo se našli sami u gradu od ono 10 miliona, kao neki mali grad, ono 10 miliona, i kao ne znam što da radimo, u hotelu niko ništa ne zna, ne možeš taksiti, ne možeš da mu kažeš koju adresu, ne znaš, nema adrese. Vrtali se 2 sata u pola noći, stigli, prvo nas držali na granici 2 sata kao kriminalce, kao kako vama ne treba viza za Kinu, pa ne treba nam, kako? Ne, u neki nastavljeno, kao karantin, znači ne možeš, dođeš, ispituju nas, gledaju nas. Tako da smo se baš bilo negativno iskustvo, dok prvi put recimo u Šangaju imam drugaricu, ona mi pomogla, promijenila mi novac. Neko mi je bilo mnogo lakše, jer mi ona, došla sam tamo ona gotovo. Čekao me novac, čekala me, znaš, ona mi sve pomogla, ima internet, sve. Rekla skini ono, ovo radi, ovo ne radi. Tako da, eto, mislim da je vrlo bitno u kom delu ste Kine za neki pravi doživljaj. A koja bi rekla da je naj, onako, neuljudnija, najlošija zemlja u kojoj si bila? Pa, nisam imala dobro iskustvo možda sa Marokom. Nisam se tamo lijepo osjećala. Tako, baš je bilo ružno. Mislim, ljudi su nas tako, bila sam sa drugaricom. Prvo što su nam, ono, piše jedna cena, on mi kaže 5 puta veću. Dogovorimo se sa vodičem, platit ćemo ti, ne znam, 40 evra, završimo turu, kažemo 80. Rekao, pa rekli smo 40, ono je 40 po osobi. Mislim, a, bilo je 40, nije tačno, znaš. Kad neko te pravi budalom, onda ono, priča, ne znam, idem ulicom, neko nam viče da li radite za pare. Znaš, jako žene nas gledaju onako sa mržnjom, zgađenjem. Nisam imala, možda da sam, kažem, bila s muškarcem, možda bi to bilo drugačije, možda da nekako nisam, eto, to, bukvalno sam jedan dan plakala, to kao jedini put u životu, tipa da sam plakala na putovanju, jer mi je bilo grozno sam se osjećala. Nisam imala konkretno neprijatnu situaciju, ali bilo mi je, znači ono, sve sitnice i ništa nije dobro. Jesi bila u Kazablanci? Ne, bili smo onako u Fez, koji je ono najkonzervativniji, ja mislim. Fez, Chef Shaouen i Tanžir. Te tada grad. Ali tako, eto, nije mi ostalo lijepom sveću, ali ono, nije da se ne bi opet vratilo. Bih nekad, samo definitivno, ili u većem društvu, ili u muškom društvu. E, zaboravio sam da te pitam, a veoma je bitno, stvarno, smo pričali o milion, bila si u koliko, 81. zemlji. Aha. Stvarno, ne možemo to da pokrijemo za ovo vreme. Da. Kapadokija me zanima. Da li si videla koze? A one, čekaj, koze, koje je koze? One što se penju na drvo ili koje? One što se penju na kamen, na drvo. Ali mislim da su te koze u Maroku. Ili, ne, ja mislim da su one u Maroku. Možda ih imaju u Kapadokiji, ja ako zna, ona slika što znaš sa onim kozama, ja mislim da je to u Maroku, ne znam tačno u kom gradu, ali ne drži me za reč. Ali možemo da se vratimo na Kapadokiju, Kapadokija mi je prelepa. To je na, ono, ne znam, bila sam u Kapadokiji 7 dana, obično ju idu na kraće, ja sam bila 7 dana i nije mi bilo dosta.
Kapadokija, hoteli predivnjeno, kao bajka, s tim balonima, mi smo svako jutro ustali, nije mi nam bilo teško, samo smo jedno jutro letela, drugo jutro se slikamo sa kabrioletima, treće jutro doručak na terasi s balonima, četvrto jutro jašemo konje u zoru s balonima. Prelepa Kapadokija, nije skupa, sad nije skupa, još uvek dok se ne vrate Kinezi da putuju, još uvek onako im fale turisti, baš su dosta spustili cene u odnosu na ranije. Mhm. Tako da, Kapadokija, velika preporuka i generalno cijela Turska, pogotovo što je sad tako jeftina, nažalost njihova lira je ono otišla skroz i stvarno je Turska, možda sad najjeftinija zemlja u kojoj sam sad opet bila sam, kad sam bila poslednji put pre pola godine, ne znam da li se sad nešto promenilo, ali baš ono i posle korone kad sam išla par puta, bilo je užasno jeftino za nas, kad dođemo sa stranom valutom. Aj pre nego što pređemo na Afriku, da te pitam, da li imaš želju, pošto je to onako najveći, ajmo reći, izazov svim travel blogerima i putnicima generalno, da odu u Severnu Koreju? Pa ne, mislim da nije izazovno zato što mi možemo da uđemo, problem je recimo Amerikancima, znam da su ljudi koji su imali, pošto meni je ono kao life goal da obiđem svaku zemlju na svetu, i nama je to i dalje, mislim da mi možemo da uđemo praktično u svaku zemlju, ali Amerikanci ne mogu da uđu u Severnu Koreju nikako, i onda ti ljudi iz Amerike koji su hteli da urade to, da obiđu svaku zemlju na svetu, onda postoji kao base camp tamo negde između Kine i Južne Koreje, i onda recimo tu ima kao granica, i onda oni recimo tu dođu i tu mogu faktički da pređu kao, ali bukvalno budu u sklopu jedne zgrade, jer ta zgrada je podeljena između Kine i Severne Koreje. A za nas nije, mislim da uopšte nije nemoguće, postoje ture iz Kine. Uđeš u Kinu i imaš 7 dana u Severna Koreja. Skupo je, lupiću sa 3000 evra možda bude 7 dana, ali nije mi kao to neki izazov. Mislim da postoje zemlje u kojoj je mnogo teže ući. Koje? Pa sad recimo, mislim da je Jemen ili tamo Južni Sudan, to je nešto sad, bajte sad i Afganistan, evo meni Irak sada, ja moram da se za tu vizu baš namučim, baš moram da se namučim. Eledo, čekaš da još u Irak? Pa baš čekam, zato što mislim da je super, mislim da su Iračani divni ljudi i mislim da ću se jako lijepo provesti. A to prema mi, prema tom Bliskom istoku i o tom Bliskom istoku imamo strašne vesti, kako su to, ne znam, ono, zlotvori, kako su talibani, ubice, haos, a... Nije da ih nema, naravno da nije da ih nema, ali običan narod je stvarno divan. Jer oni žive totalno po drugačijim pravilima od nas. Mislim, to je totalno drugi život, to je jedna nova dimenzija koju mi ne možemo da razumemo. Ja ne mogu čak da pričam jer znam da neće biti shvaćeno na pravi način. Tako da evo kažem, ako niste bili, nemojte komentarisati, otiđite i sami se uverite u lepotu svih tih predela. Ali naravno da je diskutabilno, neke stvari su diskutabilne, ja recimo sad ne bih išla u Afganistan sigurno, ali znam ljudi koji su sad bili pre 2 meseca i sve mi je bilo super, s talibanima su bili super. Znaš, mislim, opet ja volim nekako, meni je najbitnije da sam, ja zbog svojih roditelja opet kažem, ne želim da idem neke preterano rizične, smatram da će svet za 10-20 godina ipak biti neko lepše mesto i ipak će ta rat, ne može do veka biti rat, mislim da će ipak. I onda gledam recimo te rizičnije zemlje, prosto dosta im za kraje, sad naravno ako vidim da nam je ostalo 5 zemalja i da se ništa ne menja, onda ću nekako ući u njih ili što god. Ali negde smatram da sad ne idem u rizičan područje, postoji još toliko divnih zemalja koje su skroz turističke, u koje ja još nisam bila, tako da idem sad polako tim redom. Gde si sve u Africi bila? U Africi, pa nisam eto ni Afriku, znači meni najviše sam Aziju i Evropu obilazila. Afriku sam bila Tunis, Egipat, Maroko, Tanzanija, Mauricius, Seychelles. To se spada kao pod Afrički kontinent. A trebalo bi sad, evo, sad planiram Etiopiju za novembar i evo sad treba da uzmem kartu za sledeći februar, Ghana, Benin, Togo. Onda bih volala da posle toga bude Kenija, Uganda, Ruanda. To isto tako treba da se spajaju ove zemlje. Jel voli životinje i da vidiš pa u prirodnom habitatu? Pa volim, jako volim. Volim, obožavam životinje. Ali ja bih da ih spipnem. Da maziš zemlju. Ja obožavam. Ja volim majmune, volim sve to. Jako volim, jako volim. Jel imaš neko iskustvo sa životinjama nekim? Pa bilo je, mislim, bude smiješno kad krenem slikam, pa mi ono majmun bukvalno krene pa vrisnem, pa ne. Mislim, nije sad ništa strašno. Gde je to bilo s majmunima? Sad, u Pakistanu, baš toliko sam se smela, jer sam se ja tamo namestila i kao ja majmunčići, majmunčići, kad su oni krenuli da skaču i trčeš, pogotovo mama sa bebama, znam da su one najopasnije. Znači, njih boli ukrašiti sendvič, znaju stvarno da budu opasni, znaš, majmuni stvarno znaju da budu opasni, a tako su slatki.
Da li sam, ne, plivala sam sa ajkulama, ne znam da li ti je taj članak došao kod tebe, pa sam godinu dana kasnije postala atrakcija i najhrabrija žena na svetu, jer sam ja, mislim, to je tako, ja to isto jedna, meni su se neke stvari dešavale, nisam ništa to planirala, kažem, ni u šta, nikakav ovaj neki poslovni uspeh i sve ništa, ja to sad nisam nekako planirala. I kada objavljam, ja ništa ne objavljam senzacionalistički, ne volim senzacionalizam nikakve vrste, slažem se da moje objave stvarno, nekad jesu za neke ljude senzacionalističke, ali ja ih ne radim sa tom namerom i ne volim kada dam intervju pa bude naslov, ne znam, znaš. A to nemoj kod nas da se brineš, bit će sigurno. Da, pa da. Znam, ja to ne volim i nekako, okej, okay, pitanja su za sada dobra, ali stvarno ne volim, nikada nisam ni u životu, ne volim prosto nikakve skandale i to stvarno sam skroz izvan tog sveta. Ali šta se desilo sa ajkulama? Ja sam, bila sam na Maldivima dva puta i prošle godine sam bila poslednji put, znači 2021. u maju, i plivala sam sa ajkulama, ali tamo su ajkule... domaće životinje. Baby ajkule, mislim, to je turistička atrakcija. Bukvalno, uskočiš tamo, ništa. To stvarno možda deluje jako strašno kad ti gledaš, ali mislim, stvarno nisam ja luda da bih plivala sa ajkulama pravim. To je ono kao kod nas odeš i ne plivaš, nego ne znam šta bih ti rekla. Kao uđeš i pomoziš magarca. I sada, a bila sam i u Egiptu. I sad 2022. znači pre koji mesec, mislim, stvarno sad ovo nije smešno, sad meni je ispalo malo i glupo, jer ispala sam ja na konto ove situacije što je ženu pojela ajkula u Hurgadi, nešto, ali stvarno se desilo ovo. Ja sam generalno bazirana, najviše se bavim Instagramom i počela sam da se družim s jednom devojkom koja je dosta popularna na TikToku i koja mi je rekla moraš TikTok, moraš TikTok, moraš TikTok. A mene to smara i nekako ne vidim tu svoju ciljnu grupu tamo, ali ajde, nema veze. I ja tu kao od nekih starih videa napravim nešto. Ali pazi sad ovu situaciju. To je, mislim, bila subota ili nedelja. I ja izbacim dva videa. Nikad ne izbacim dva videa. Jedan video slivanje sa ajkulama, drugi video iz Egipta. Ja uopšte, vidi, TV ne da ne palim, nego ga nemam, no ništa ne pratim. Nekad se osjećam kao da sam apsolutno neinformisana. Ništa ne gledam, znači toliko imam svog posla da ja ne stignem da propratim šta se dešava u svetu. I nekad budem kao, ja, to se stvarno desilo, ja pojma nemam. I sad, šta se desi, to se desi u Hurgadi. Ja vidim, ja nisam ni to skontala, nego sam ja videla da meni, da ja, ne znam, za dva sata imam po 500.000 pregleda i da su komentari, Egipat, ne znam, ovo, kakav Egipat, ovo su Maldivi, znači ništa meni nije jasno. U sledećem trenutku mene zove, da li Telegraf, da li Kurir, nemam pojma, ne znam kome je prvi nazvao, ili ja mislim da je izašao članak bez da me iko izvao za intervju. Srpkinja plivala sa ajkulama, kao. Ja skontam, znači oni su to sad iskoristili kao ne znam kakvu senzacionalističku objavu. Ja, ti videa imaju... Zbog ovog događaja u Hurgadi. Da, ja sam ja to isti dan objavila. Možda dva sata prije nego što se to desilo. Ili posle, ne znam, ali nisam uopšte s tim ciljem. Ne bi nikad objavila da sam znala da se to desilo. Bilo bi mi glupo ovo. Mislim, uopšte nije poenta da ti praviš tu neku priču. Meni telefon nije prestao da zvoni. Ja sam po sat vremena davala intervjue. I onda, znaš, naslov, Srpkinja plivala sa ajkulama, kaže, vratit ću se u Hurgadu. A pazi, mene pitali da li bi se vratila u Hurgadu. Pa bi se vratila u Hurgadu, mislim, super mi je bilo. A nisam uopšte plivala sa ajkulama u Hurgadi. A ja onda komentari na društvenim mrežama. Ja sam se smejala. Nešto mi je super što vidim ja kako ja sazrevam i kako bi me ranije to možda pogađalo. Sad mi je, bukvalno sam sedela s mamom, mi smo se valjale od smeha. Mislim, vidiš mene kako sam, ono, nemam, ne da sam prior, nego sam pre, ono, ne, i svoje nokte imam. I onda komentari, neće ajkole da pojedu ovu količinu silikona, ne mogu ajkole ovu količinu botoksa i hialurona, ne prima ona sa ajkola, nego sa kitu. Mislim, ne možeš ti, znači ti, ja, i onda, znači, ovo sam se, najviše sam se smijala. Ne, da sam ja, ovo mi je bio komentar, da sam ja sa ajkulama, da sam ja bio tamo, ne bi ona plivala sa ajkulom, nego sa kitom. A u Zagradi nisam ja kit, he. Ja sam, mi smo se valjali, znači ja nisam mogla, znači kažem, meni bi to ranije bilo, znaš, jer svi su kao ja sam starleta, ja sam, još ono ljudi, e, ti to ne može, neće, ajkule, ne mogu ovu količinu gluposti, glupoće, zato, kao, zato me nisu pojela ajkule, zašto sam sva od silikona i kao neće da pojedu plastiku. Jesi li sva od silikona? Ne, evo, mi ti potvrdi, ja kažem, makar da ličim kao da jesam, eto. Tako da sam se ismejala tome, rekao, znaš što ljudi koji nisu ništa, oni to nisu ni pogledali, ni pročitali, mislim, znaš, ja ne mogu biti mršavija, ne mogu biti, znači ništa, razumeš, ali ne, to su bili komentari. Tako da, eto, to je bilo možda ovako malo jedna od smešnijih situacija koja mi se desila, vezana je za životinje, mislim, ono, kao, nijotkuda. Moram da ti postavim dva pitanja, jedno je glupo, a drugo je donekle i dobro. Dobre. Jesi probala fejruz nekad?
Ne znam šta je to. Pa jedan gazirani sok egipatski. Aha. Toga sam nisam, se setio znam, kao najlepšu spomenu iz Hurgade. Stvarno, da. Da, a kaži mi, da li si nekad probala neko tako industrijsko jelo i piće, ne ono narodna kuhinja, mm-hmm. pa ti sad još u restorane, nego tipa kod nas, što recimo vinjak imamo kao industrijsko Aha. piće koje je kao prepoznatljivo. Aha. Pa, probala sam u Turskoj, oni imaju nešto, sad sam zaboravila, isto neku njihovu dali rakiju ili nešto, ne mogu da se setim, u Grčko, ono, uzo. Da, mastika, klasika, da, to ima i kod nas. Nisam sad nešto, da se sad setim da je nešto sad bilo ultra drugačije. Pila sam, ono, u Brazilu, onda to je kao neki koktel, ono, kajpirinja. Isto neke njihove dali su bile neke vrste rakija i neki tako sad nešto malo sam i pozaboravljala. Mm-hmm. Ajde da dođemo, to isto nisam stigao da istražim pošto si stvarno bila u milijardu zemalja, Australija. Nisam. Nisam, zato što znaš kako to gledam, to je nešto za što želim da radim tamo na 2 meseca. E, to je onda stvarno logistička dosta priprema. Moram, negde kad je 2 meseca, onda bi bilo dobro da ne idem ni sama 2 meseca. S druge strane, imam neku rodbinu u Australiji, pa opet i to gledam, znači to bih onda iskoristila da i s njima budem deo vremena i tako da. Imam u planu, ali polako, mislim, kažem, imam sve nekako u vidu, sad gledam onako što mi je lakše, to sad, pa posle te logistički teže zemlje da ostavim za negde malo kasnije. Mhm. Ajde da se vratimo kući Balkan, mm-hmm. balkanske zemlje, ajde ja. Računamo to od Mađarske gore, od Vardara do Triglava. Sve sam bila sam, eto čak, ajde da kažem, u Albaniji sam bila od mm-hmm. nekih kontroverznih zemalja. Sve ovo ostalo, Bugarska, Rumunija, Hrvatska, Slovenija, Crna Gora, Makedonija, šta još ti imamo, Grčka dole, dosta sam, lepo sam obišla, neke naravno manje, neke više. Sve mi je prelepo, mislim da je Balkan kao regija fantastična, sve imamo, što kažeš, ono kad smo bili Jugoslavija, nije bilo lepše zemlje na svetu, mislim, pogled Hrvatsku, Crnu Goru, more, sve, planine, nema toga na svetu, tako je lepote, kad smo mi bili jedna ono zemlja i to sve što smo imali, to je stvarno bilo sjajno i sad opet svaka pojedinačna ima zaista nešto u čemu je posebna. Onako, ja volim i Bosna, recimo, sad, prošle leto sam imala baš neku saradnju s nekim njihovim turističkim zajednicama, pa sam došla, bila za neke stvari za koje ranije nisam ni znala da postoji, isto sam se iznenadila, bože, kao, koliko ima lepote u Bosni, ono, nema, ljudi nemaju pojma, onda Bosna postoji, bukvalno. Na Balkanu možemo ti verovatno imaš više iskustva sa našim ovim mentalitetom ovdašnjim, kaži mi, kakav je on kad se uporedi sa svim svetskim mentalitetima? Gde smo mi na karti sveta? Pa mi jesmo poznati po našem gostoljubivosti, tako da mi se ne da kotiramo kao dobri domaćine. Mislim da kogod dođe na Balkan se osjeća dobro i nosi generalno pozitivne utiske. Ja ono što čujem sa ljudima, koji god je bio u Srbiji, svako je bio oduševljen. I s kim god od stranaca da sam pričala, da sam došla u dodir, tako da generalno naši ljudi ostavljaju dobar utisak. Imaju ljudi predrasude, ali kad dođu i kad stvarno priđu otvoreno svemu ovome, mislim da se dobro pokazujemo. I to nam je negde onako i u krvi, u mentalitetu i sve. Sad tu malo možda imamo problem, ne znam, ljudi svi engleski, to nismo onako tourist friendly toliko, jer nemamo baš neke i oznake i nekad nam turističke lokacije nisu uređene. Ali generalno mislim da ko je bio, ko zna da nas, da uvek su pozitivni. Pomenula si neke lokalitete u Srbiji, jel bi mogla da pomeneš neke koji su baš ostavili utisak mm-hmm. na tebe u Hrvatskoj, Bosni, Makedoniji, u bivšim zemljama? Generalno u Hrvatskoj nisam bila, recimo, volila da vidim Plitvička jezera i ovaj Krka nacionalni park i to nisam, to kažu da je negde najlepše, ali ja nisam to videla, tako da ne mogu da kažem, ali recimo sad sam ovaj Opatija, Dalmacija i taj deo, mnogo je bilo, stvarno prelepo. Mislim, ne mogu da njihova obala je neverovatno lipa, ali i skupa, ali stvarno predivno. Je li to njihova obala? Pa mislim da, da kažem, stvarno taj deo Jadranskog mora i sve tu je stvarno prelepo. Što se tiče Bosne, ja mnogo volim Mostar, recimo Mostar, taj deo Trebinje me isto sad oduševila. Napravila si sad baš
strašnu grešku. Zašto? Rekla si što se tiče Bosne. A nisam, evo da, Hercegovina, to me napadaju, izvinjavam se, moram to, moram reći Bosna i Hercegovina ili Hercegovina, to si upravo, to me, to kad god ja na kužargonu kažem Bosna, meni je to Bosna, a nije neko Hercegovina. Kod da si tražila burek sa sirom, to je. Slažem to se, je. Dobro, ispravit ćemo u Hercegovini, da. Višegrad, recimo, isto mi je prelip grad i bili smo, kažem ti, zaboravljam, problem je što toliko stvari vidim i onda dok ne vidim sliku ne mogu iz glave da ti kažem. A eto, mogu da preporučim par lokaliteta u Srbiji koji su stvarno predivni. Ja volim Perućac i Taru, nacionalni park Tara mi je nešto najlepše. I tu recimo bih volala da kupim neku kuću i da isto nekim malo turizmom se bavim. Ovako od gradova, eto nisam, ja sam i lokal patriota, to moram odmah da kažem, Subotica je stvarno jedan od, ako ne i najlepši grad u Srbiji. Sa Palićkim jezerom zaista neverovatan turistički potencijal. Istočna Srbija, Kladovo, Đerdap, prelepo, prelepo, nestvarno lepo, eto. To sam isto imala prilike da obiđem. I recimo volim, tamo smo, isto je zapravo sve istočna Srbija, vodopadi njihovi, tamo ka staroj, stara planina, samo neuređeno. Ti ne možeš tamo da ideš običnim autom, to je problematika. Ne možeš da šetiš, velike su razdaljine, možeš, ali onda ti treba 10 dana da budeš tamo. Jesi bila na Kosovu ikad? E, nisam bila, zato što imam problematiku, ne bih mogla, ne znam kako bih izveštavala. Pozvana sam, stalno me pozivaju i ljudi, da kažem, i naši, i Albanci me zovu i vole me, jedni i drugi, naravno, mislim, ali još uvijek nisam spremna, zato što ne mogu da kažem ni ovo, ni ono. Mene zvali ljudi da idem u Peć, da idem, znači, Albanci, baš, mislim, Kosovari, kako bih ih nazvala, pratimo te, vole me. Jer ja sam patriota, ali nisam nacionalista. Ja sam veliki patriota, ja mnogo volim svoju zemlju, ali ja volim i sve ostalo, ja shvatam da su ljudi. Meni u Albaniji bilo prelepo. I mi smo bili u Albaniji u tamo ne deo ko Prokletija, to je, ma kakva Švajcarska, šta oni tu imaju? A to ljudi uopšte nemaju pojma. I tu su recimo ljudi katolici, to ljudi isto ni ne znaju. Oni stvarno, ja sam rekla, iz Srbije tu, totalno su nekako uopšte, mi dobijemo tu neku negativnu sliku o svemu tome. Ja sam se isto plašila šta će biti kad odem u Albaniju, ali jako je lijepo dočekano od strane. Bilo je par negativnih. Gde si joj bilo u Albaniji? Pa samo taj deo Prokletije. Znači, bili smo... zaboravila sam, eto, sad će ljudi misliti šta mi, ali malo sam umorna, nemoj mi zameriti, molim da, te. Da, pričamo već dugo. Da, sad sam ima već, nisam znala pitanja, pa možda da sam znala da sam se pripremila. Ali uglavnom smo se fokusirali na taj nacionalni park TET i na Prokletije, na prirodu smo se fokusirali. I tu smo načišli na Crna Gora, tu se oni prepliču, tamo ono gusinje i ti gradovi. I onda smo onako malo Crna Gora, pa Albanija, malo Crna Gora, pa Albanija. Jel si bila u Gusinju? Jesam. Jel baš predivno tamo? Pa je, lepo je. Tamo ima ono, i oko skakavice i raznih tih nekih prirodnih lokaliteta. Ali evo, recimo, nemam pojma. Ja sam iz Crne Gore, iz Boke Kotorske zapravo i meni ono Gusinje, ne daj Bože nikom. Isto je tako, verovatno onim ljudima što na početku razgovora, kad ih gledaš kako prave onaj, sipaju onu koku, benzin preko koke i kažeš, pa ljudi, vi živite u raju, ono, vidi ove planine. Da li ljudima nekako dosadi ono, odakle su? Pa, krenu dosadi, da ni podaštavaju toliko pa sebe ne, što ne, mislim da im dosadi ako nisu nigde drugde otišli, neki ni neće. Ali mislim da nekako što više ideš, najlepše je na kraju vratiti se svojoj kući. I najlepše, mislim da je jako bitno da budeš ponosan na to odakle si. Mm-hmm. Ja živim u Beogradu, već ne znam koliko ću uvijek reći da sam iz Subotice. A u stvari sam zapravo iz Bosne, ali ajde, ja stvarno doživljam Suboticu kao svoj rodni grad jer sam tu odrasla. I mnogo, mnogo je volim i da sam, ne znam, iz nekog sela i to, uvijek bi to nekako s ponosom isticala. To je stvarno jako, jako je bitno da znamo gde su naši koreni, jako je bitno da znamo odakle smo. Svakako treba znati i negativne strane, ja se slažem, ima mnogo negativnih strana na stvari na koje ja nisam ponosna što se tiče, ne znam, mog rada možda ili toga, ali s druge strane, samo treba da se osvesti. Ja svemu vidim lepo i tako da negde smatram da je to vrlo bitno da tako i lakše idem kroz život. Ali evo, recimo, nemam pojma, ja odem sad tamo u Meksiko na neku planinu gde ljudi rade to i meni to bude super, pijemo tekilu, ja kažem blago vama ljudi, kako vi živite divno, i onda oni dođu kod mene i nemam pojma, ja ih povedem u
ne u Skadarliju, nego u Braun, i oni su u fazonu, brate, blago tebi, kako je tebi divno. Jel to, i postoji pa mi taj, uvek ono... više volimo nešto tuđe nego svoje. Tako je, da. To je uvek tako, i naravno, pa, kako da kažem, evo, ti si otišao u Ameriku, pa si bio ultra poželjan, mislim, ja gde god odem van Srbije, ono, wow, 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 to je prosto, kada kod nas neko dođe i zađe, jao, kako si ti divan, ili kako si... To je prosto tako, nekako ljudi vole različitosti. Kad se pojavi neko ko nije kao oni, to je, ili kada se vidi nešto što nije karakteristično, nama je to egzotično, zanimljivo, to je sasvim okej, to je ljudskoj prirodi. A koliko smo zapravo različiti na ovom svetu? Različiti jesmo, kulturološki smo mnogo različiti. Ja kažem, kao ljudi, ono, istinske karakteristike ljudske su vrlo svuda slične. Uvijek imaš dobrog, lošeg čoveka, dosadnog, zanimljivog, mislim, ili... Ali, zaista, kulturološke razlike su velike. To je neminovno, one jako postoje. Opet, možemo se raditi na taj neki odnos. Zašto ja ne upoznajem neke muškarce, ili... Ja sam svesna da mi ne bi mogli nikada funkcionišemo na duže staze. Nemoguće, možeš ti da... vidi, zapravo, nije nemoguće, postoje ljudi, verujem u ljubav, pre svega, nema ona, ni, ne zna ni za granice, ni za ništa, apsolutno, ljubav je ljubav, ali s druge strane, kada pričamo o tim nekim možda dugoročnim partnerskim odnosima, je zaista vrlo bitno odakle vi potičete. I neke stvari jako teško iskoreniti, jer mi smo odrasli, jer mi smo na kraju dana, koliko god možda ne bismo željeli, na kraju smo vrlo slični kao naši roditelji. I bit ćemo vjerojatno isti roditelji kao naši roditelji i radit ćemo sve što nas je nerviralo kod njih. Znači, ti si malo skeptična prema tim interracial zajednici, pa, ili tako? Pa nekako mislim da kada su razlike jako velike. Okej, kada je neko možda odrastao u Evropi, ali... Ili recimo da dvoje ljudi koji sada recimo grade život na nekom trećem mestu. Ali mnogo je teško da ti sad nekog dovedeš iz Pakistana da živi u Srbiji. Ma razumeš? Jako će mu biti teško. Biće njemu lepo prvih mesec, dva. Ali posle, kad je nešto potpuno drugačije. Opet, što kažem, ljubav pređe preko svega i ništa na kraju dana nije bitno osim tih nekih osjećanja. Ali opet, što kažemo, ljubav brzo i prođe. I onda kao, s kim sam to ja i sve. I onda se izađu na videlo te neke razlike na koje smo do juče zatvarali oči jer ih nismo primećivali. Tako da iz nekog mog iskustva, i naravno znam mnogo mešovitih brakova, znam mnogo uspešnih, znam i mnogo koji su se raspali, a mnogi koji su se raspali, ja kažem mojim drugaricama, to je samo zato, znači taj tvoj momak, muž, on nije loš. On se samo ponaša kao Amerikanac, ili nije bitno, on se samo ponaša kao to je za njega normalno. I ti njega ne možeš da proveriš. Ako vi nemate isti smisla za humor, ako vi nemate isti način komunikacije, znaš i sam kako su Amerikanci bukvalisti. Znaš, meni je isto još jedna scena da se vratim u Work and Travel i jako sam se ovome smela, ceo život to prepričam i to je stvarno tako. Kad smo tek došli, ono prvi, drugi dan, imali smo ono orijentaciju, verovatno ste vi imali sa možda joj nisi prisustvovao, ali ne znam da li je bilo, znači mi smo se skupili u nekoj crkvi i došla je ta naša sponzorka iz te sponzorske agencije i održala nam je kao neko predavanje u smislu, ovde vam je crkva, ovde vam je pošta. A dobro, ja sam bio na Lifeguard programu. Pa drugačije možda, znači ona je nas skupila sve studente i mislim koje mogu da dođe i pričala nam je malo i o kulturi, o svemu, prosto to je stvarno super stvar, nekako upoznavanje, opet i mi smo se tu među sobom upoznali i sve. I onda je sad došlo do ove situacije da u Americi kada momak priđe devojci, no means no. Znači ne znači ne. Ako ti si sad njoj prišao, ona neće. To znači ne. Ako nas je obrnuto, neću, a hoću. Znaš, i to je recimo, znaš, oni su stvarno bukvalisti. I ti kod njih, ako nešto hoću, ja to hoću. A kod nas, pet puta svičem neću, u stvari hoću. Znaš šta hoću da kažem. Mm-hmm. I to mi je negde onako bilo vrlo zanimljivo, što stvarno te neke stvari kasnije u komunikaciji, jer mi smo navikli, ja ti kažem, ja to ne mislim. 100 puta ću ti reći nešto što stvarno ne mislim da je tako. Mm-hmm. A onda Amerikanci to shvate vrlo bukvalno, jer oni ne vrndaju, nisu takvi. Ali tu je razlika, na primer, velika isto kulturološka, gde su je svako odavde se šokirao da je tamo normalno da se muškarca dva poljube. Pa dobro, to je sad treća tema, to je sad normalno... Kako si ti reagovala kad si videla prvi put da je to ono... A ja pod znacima navoda ne, normalno. Nisam se šokirala, naravno da uvek gledam i kao uvek, mislim, mi ne možemo da što kažeš. Meni je smiješno što se Arapi muški drže za ruke, to je sasvim normalno. Čovjek se drže za ruke i idu šetaju tako. Ja ih gledam i slikam i ha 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 ha.
znaš, sad to smešno ti je, iako, znači oni su samo drugari, to je kod njih tako, se, tako ponašanje. Otvorena sam prema tome i nekako, ne znam, ne smetam jednostavno, bude mi uvek smešno, ali, mislim, smešno, neću reći smešno, nije glupo, nisam dobar izgled iskoristila, bude mi naravno kao čudno, jer to ne viđaš možda to ovde, ali sam, sad već toliko sam napolju da mi je to sasvim normalno, nemam sad nikak, ništa više, ni ne gledam više, ni ne vidim, ali eto, bilo je par puta, naravno, kad prvi, drugi put viš po kao, kako se oni ne boje, zna, mislim, što više ti bude kao kako mogu, kao kako se ne boje, onda shvatiš da je to zapravo. No. A jel se osjećaš nekad klaustrofobično, ono, da si zatvorena na ovo, da ti planeta nekako postane mala, ti si realno obišla veliki procenat? Pa jesam, ali zapravo onda shvatiš koliko je velika i kao nisam obišla ništa u suštini. Znaš, kao toliko ima da se još vidi. Mm. Samo znaš čega sam, kao život je jako kratak. Kao šta je, još imam da vidim, kao kad ću stići. Eto, samo mi je to žao, jer toliko ima da se vidi na ovom svetu i toliko stvari da se doživi, a nekako stvarno ono godine nažalost lete i tako život prolazi, ali eto, ja se trudim da ga živim na najbolji mogući način i da ipak da ga stvarno, i to uvek negde kažem, koliko god stvarno mi bude nekada teško i 100 puta pomislim, Bože, da li je, što ne živim neki normalni život, šta meni ovo trebalo i 100 puta kao ajde da se smirim. Ali onda znam, ono, kao kad dođe taj trenutak, ako budem svesna da ću da umrem, onda ću da kažem, stvarno sam ga živjela, ono kao, to je to, baš sam ga živjela, mislim, baš sam, sve što sam u životu tada uradim, sam uradila, toliko stvari, nekad, evo, i možda i ovo sad bude za mene podsjetnik da stvarno, kad upadnem u neku depresiju, neki bedak, jer naravno ja imam mnogo loših dana i onaj moj život je roller coaster emocija svakih minut, mi je ono, dobar loš, ali nekako, stvarno, kad pogledam šta sam sve uradila i nisam dopustila ni jednom strahu da me spreči u nečemu. Znaš, baš sve što sam tela sam uradila, otišla sam tamo, otišla sam vamo, ništa mi nije sprečavalo. Kad sam tela, išla sam, kad nisam tela, nisam. I tu nekako na kraju sam stvarno na to ponosna, jer mi pogotovo, eto, kažem, možemo da se vratimo i na to, i da žene isto imaju prema tom putovanju samih žena, ima vrlo predrasuda. Ja sam se, pogotovo ti pričam, u početku kad, ajde, sad je vrlo transparentno čime se bavim, verujem, nadam se da je vrlo transparentno, ali negde u početku kad sam to išla, mislim, ljudi koji su me znali, sam čula komentare, ono, ko njoj to plaća, što je ona sama na slikama. Znaš, sam sama na putu, eto, zato sam sama na slikama, ono. Obično sam ja mojim momcima plaćala putovanja, znači, znaš, a ljudi su skloni predrasudom i kad si žensko je to nekad stvarno dosta teško, jem što smo mi emotivnije same po sebi, pa to teže onako prihvatamo, jem što ljudi ono, ne mogu da shvate da sad ti možeš sebi nešto sama u potpunosti da i da priuštiš i da... I tako da, eto, tu smo da razbijemo predrasude. A kako funkcioniše sa svim tim tvoj ljubavni život trenutno? Pa, ne pričam o privatnom životu. A ne pričaš o privatnom životu? Ne, baš ne pričam, zato što sam previše izložena... Znaš kako, previše ja dajem sebe i previše, to je jako teško, ali ti se baviš javnim poslom, ali opet možda malo drugačije, na neki drugačiji način, ali zaista ljudi prate svaki tvoj korak. I onog trenutka kad su, pre 3 godine, ja sam možda imala 10.000 pratilaca, imala sam ovaj, mog momka su, meni stiže poruka i videli smo ti ga u kafiću i njemu priđe neko koji je Stijovanin momak. I to je meni onako bio znak da to je to. Pokazat ću muža, eto, nisam udata, nisam verena. Evo vam ga. To je to, kažem, negde mislim, ne, danas, sutra, opet, kažem, zavisi, sa mnom je i teško biti. Ali upravo to te pitam, ne kakva je situacija trenutno, nego... Ne, teško je, vrlo je teško, muškarac mora da bude svestan da sam ja javna ličnost. A s druge strane, opet, ja mislim da opet ima negde predrasude, jer ja stvarno svoj privatni život držim jako, jako dobro. I srećan sam kako ga hendlujem, da zapravo sve mene ne zna puno. I to ja doziram, ali s druge strane, opet, to jeste neka prepreka da jednostavno ljudi su uplašeni, neko ne želi da se eksponira, misli da će uz mene možda morati da se eksponira, ja recimo sam s druge strane totalno u fazonu, znači ne bi uopšte žela. I kad mi recimo povezuju me često sa nekim ljudima koji se bavaju istim poslom, ja samo nekako mislim se u sebi, ja ne bih mogla ni da budem s nekim ko se bavio ovim istim poslom, jer bismo mi bili non stop pod nekom lupom javnosti. A radi li veza na daljinu? To je malo veći možda problem što pa, nikad nisi kuće. Ja mislim da može da radi i mislim da putovanja uopšte nisu problem i ne mislim da je to prepreka. I nekako mislim da to može neka čak možda i bolje funkcioniše, ljudi se više užele, mene više nekako radi veze na daljinu nego neka monotonija, da svaki dan ti je isti, da svaki dan mislim, bila sam i u to upala, to mi je
se zavisi od toga kakve su dve osobe. Mislim, svi imamo neke različite jezike, ljubavi i svima su nam druge stvari bitne. Meni nije bitno da nekog viđam apsolutno svaki dan i da sad ispijam kafe i da non stop, ja jako želim da imam svoj život i da ta moja osoba ima svoj život, ali da mi sa druge strane gradimo život zajedno. Ali ne da se odreknemo svog života. I vidjet ćemo, kažem. Vole bi da imam porodicu, naravno, ali ne po svaku cenu i ne po cenu da se promenim i da ostavim ovo što radim i smatram da ovo isto može da ide uz porodicu. Znam mnogo parova koji putuju sa decom, kažem, eto, u Kolumbiji sam bila sa parom, mužem i ženom, gde je bebe imala 2 meseca i bilo nam je, ono, sjajno. Troje dece, ja sam isto bila skeptična kako će to funkcionisati, ja volim decu, nemam problem s decom, obožavam ih, radim s njima i sve, ali sam opet bila kao, ipak putujemo 2 nedelje, to je vrlo zahtjevno, a mi smo se probali neverovatno. I onda, recimo, i kod njih, vidim, oni su mi, ono, bili baš pokazali, kažu, nama je prezabavno s njima, ja ne znam kako smo mi bez njih putovali, čemu nije bilo tako zabavno. Znaš, deca, ono, oni sve pitaju, gledaju, pa ti smiješno, pa gledaju mrave, pa... Mislim, baš smo se super provali. Tako da je teško, je, ja tek sad toga postanem svesna, ja, recimo, mnogo volim upoznavanja u offline svetu i to je ono što je meni super, mene ne prate muškarci, ja to jako volim, mene prate 85% žene. I ako me prate muškarci, pitaju me, idem sa suprugom tu i tu, idem sa devojkom tu i tu, šta bi rekla. I nemam, znači, Instagram me ne opterećuje na taj način. Nemaš one upade u DM. Ne, ma i to jednom u 100 godina. Ne, hvala, dragom Bogu. Mislim, ja mislim da, ne znam, niti stavim neke, ok, stavim, kupat ćemo, ali kad sam, mislim da moj profil nije priločan muškarcima. I, kažem, opet, prate me uglavnom žene i onda super mi je što mi Instagram ne zamara u tom smislu, jer opet da sad mi neki smaraju muškarci, šalju slike i tako, to bi mi baš bilo previše. Volim to što uglavnom susreti se dešavaju u offline svetu i uglavnom... Ali ti žao to... nekad, upoznaš nekoga i ti znaš da je tu 7 dana pa, i moraš se rastaneš. Ne, pa ne, ne upoznajem na putovanjima. Više upoznam ljude recimo u Beogradu, ali ne upoznajem na putovanjima. Retko kada. Baš ne. Pa ne mogu ni... A upoznaš Ahmeda svaki dan, ti pravi kafu i... Pa Ahmed mi se ne sviđa, više ove naše voli. ne, kao čoveka ti nedostaje Ahmed, ne mora... To bude, pa kako da ne, pa uvek mi... To, kao, da mi nedostaje neko kao čovek, kao da se s nekim sprijateljim, da, jako, to se stalno dešava, i drugarica i... To bude, ali ne emotivno, u smislu ljubavno se ne... Ne pitam te za to, nego onako vežeš se za nekog ko čoveka. Da, apsolutno, pa kako da ne, pa sad nije mi se vraćao iz Pakistana uopšte. Ali opet znam da ja volim da dođem ovde, ali bude ti teško, jer ti uvek, ja kažem, ja gde god odem, deo mog srca tamo ostane. I ja se nikad ne vratim isto. Jel te to pokida malo? Da li tu vidiš da nije prirodno da čovjek toliko putuje? Pa šta, ali čovjek nije drvo. Znaš, nismo mi, ja to isto radim, šta je normalno? Znaš kao, šta je danas, šta je normalno? Mm-hmm. Po meni nije normalno da ceo život imam jedan posao, da sedim, da nigde ništa nisam vidjela. Slažem se, nekom je možda čudan moj način života, ovo niko ne bi mogao, svi kažu blago tebi. Ovo nije blago, ovo je ogroman iskorak sa svim, sa rutinom, sa zdravljem, znači ovo je nešto što je apsolutno ekstremno, ja sam toga svesna. Ali ja u tom ekstremu trenutno jako uživam. I koliko god se umorim i dođem, ja znam da ja radim ono što istinski volim. I ni može, znaš, ni mene ne podržavaju svi, da se razume. Kad sam ja počela s ovim, pa mislim, mene od najbliže porodice i prijatelje ljudi nisu podržavali. Kao zašto? Pogotovo kao ti si magistra farmacije, ono. Ali sam uvek ostala sam dosledna sebi. I ja dok se meni ovo bude radilo, ja ću da radim. Kad mi se ne bude radilo, neću. I sad, kako da kažem, uživam i onda opet 100 puta mislim, bože dragi, šta je bilo alternativno, da radim u apoteci za neke mizerne pare, da sedim, da ono, trunem, ili da mi je kancelarija na Maldivima. Izabrala sam ovo drugo. Nije lako, ali bakar kuskam, ali sedim. Pa dobro, sedim na Maldivima i kao ekstra mi je. Tako da mislim, šalim se, sve ima svoje pozitivne i negativne strane, na kraju dana ovo je sad postao jedan posao i kao što je svaki posao, s jedne strane dobar, s druge strane je loš, s jedne strane ga obožavaš, onda hoćeš da sve baciš, vjerojatno i tebi bude nekad zanimljivo, nekad si u fazonu, ja više, dosta mi ovi gosti, usmarači. Znaš, sve ti je to u životu, ono, gore dole, ali na kraju dana najbitnije biti u skladu sa sobom. A ja, eto, mislim za sada da jesam i dokle gotovo budem mogla da održim, bit će super. Imam za kraj par blitz pitanja, da vidimo neke kao od mesta na kojima si bila. Koja je zemlja najbolja u čemu? Gde je na svetu najbolja hrana?
Turska. A piće, mislim na alkohol. Meksiko. O, pinja kolada, mojito, da, Meksiko, sigurno. Gde su najlepše žene? Pa vidi, gde su najlepše žene? Po Brazilu, ajde, bit ću onako. Muškarci? Muškarci, na Balkanu. To. Najbogatija zemlja u kojoj si bila? Saudijska Arabija. Najsiromašnija? Vijetnam. Najbolja klima? Ovde, Balkan opet, meni je ova klima najviše odgovara, jako je dobro imati sva četirogodišnja doba. Koliko god mrzim zimu, jedva čekam da sad pobegnem negde, ali je dobro imati četirogodišnja doba. Ne bih mogla nikada živim da je non stop vruće, evo crkavam. Najgora klima? Saudijska Arabija, jako je vruće bilo, uf, jako je. Dubaj je onako to malo sad aklimatizuo, ali Saudijska je užasno toplo. Najtopliji ljudi? Pa recimo Balinežani, oni su baš onako bili finji. Najhladniji ljudi? Pa gore, skandinavske zemlje, ono Finska, tako, tu ništa, nisam ni s kim neki ostvarila kontakt. Jer je tamo hladno. Pa hladni ljudi, hladna zemlja, da. Najzanimljiviji običaj? Pakistan, za sada mi je bilo najbolje, cijelo to neko iskustvo tamo. Najveći nacionalisti? Pa, pozitivno ili negativno, mislim, znaš, ako gledaš nacionalisti u smislu kao nešto negativno, u smislu da ne vole druge ljude, mislim... Ne, nacionalisti, ono... Ili kao vole patriote, to da. Bi pre... Znaš, nacionalista je, mislim, malo negativno, patriote bi bilo više pozitivno. Pa nije. Nacionalizam i ideologija, samo... Dobro. Dobro, ajde, nema veze, ne, ali koji vole ajde, zemlju, najveće da. Patriote, recimo. Najveće, koji baš vole. Pa, Turci, mislim, da vole svoju zemlju i gde sam još možda... sad pokušam da se setim. To bih rekla, recimo Arapi, oni su generalno tako bili, kao oni, znaš, oni smatraju da su svi ispod njih. Mm-hmm. Eto, to oni su, znaš, oni su, ono, su prima, ovi su ostali, tako, tu bih, recimo, to najbolje bih, žurke. Najbolje žurke, pa na Ibici. Ibici bilo baš dobro. Najmanje dešavanja u tom smislu? Najdosadnije gde je bilo. Mhm. Ja generalno na putovanjima ne izlazim puno, da se razumem. Znači, Ibica, ja sam išla na Ibicu sa ciljem da žurkam, ali ja nigde drugde ne izlazim nešto puno. Mislim, najmanje dešavanja, pa mislim, Saudijska Arabija gde je zabranjen alkohol u potpunosti. Ne znam šta, u tih dešavanja. A kažu ljudi da je u Švajcarskoj isto prilično, nema ništa. Da, ali ja idem u naše klubove, pa meni je top. Da, kod gazda Husmira uvek ima. Pa idem, da. 26. Bicirk. Da, to je Beč, ali da, Beč, Cirik, ekstra. Gde su najbolji Srbi, to jest ovi najbolji naši gastarbajteri? Gde se naši gastarbajteri najbolje pronalaze? Pa ja bih rekla u Beču, definitivno. Mm. Ja bih mogla sebe tamo da zamislim da živim. Zato što mi je blizu i nekako, uvek, baš volim Beč. Baš a gde misliš u kojoj zemlji da bi se najgore snašali domaći gastarbajteri? U Pakistanu. Pa da, negde, ono, na naši domaći. A dobro, negde gde nema para. Da, pa ne, nego negde. Ne sme prasi. Negde gde nije bitno, ono, šta nosiš, negde, ono, u Aziju, verovatno, ne bi im bilo baš full u Aziji. Navedi mi jedno mesto gde bi volela da odeš, a da još nisi, gde bi najviše volela da odeš, šta jedva, najviše jedva čekaš? Pa Japan. Mhm. Japan, da. Trebalo da idem, pa eto, Japan bih hvala baš. Da, od tih većih destinacija, realno Japan. Samo Japan i Australija. Pa da, se... da. Šta uvek kupiš za uspomen? Magnete. Uvek imam ono, dva puna frižidera magneta i kupim uvek još nešto sitno, onda imam cijele police, to je isto vrlo zanimljivo, ovaj, svi koji dođu kod mene, ono, prvo do pola sata gledajući moje suvenire, zato što uvek kupim neki suvenirčić, ali nemam kao da li je to ono kugla, razne. Kupujem, uglavnom se kupujem jako male, znači bukvalno valicke, da bi mi stalo, prepune su mi police i onda ne mogu, a sam i žao, volim pošto sam ih poređala po kontinentima, da žela bi da mi sve bude na jedno mesto, znaš, kao, već fizički postoje neizvoljivo. Najlepši jezik? Ruski. Najlepša novčanica. Ima lepih, recimo, ne znam, sad da li su Maldivi ili tako, nemam držati reći, Maldivi se išli nešto, oni imaju novčanice na kojima su, ono, ne znam, ribe, pa ovi morske, ono, kao trave i tako nešto, svašto lipo, da. Životinje. U kojoj zemlji ljudi žive najzdravije? Najzdravije, pa mislim da u Švajcarskoj onako njima je tamo vazduh, ono, hiking, dobra hrana. Najnezdravije? Uf, pa,
najnezdravije. Pa neke pustinje tamo, Emirati i tako to, mislim da je to onako za organizam. Znam da našim devojkama opada kosa i tako. Ne, u smislu ko najviše vodi račun, najmanje vodi račun. Aha, u tom smislu, pa verovatno Amerika, ono, Amerikanci u suštini. Ono, basic odgovor. I Meksikanci zapravo, kažu da su Meksikanci najbojazniji tipa posle Amerikanaca, da popiju najviše litra Coca-Cola na svetu. Najsličniji narod, a da nije na Balkanu našem? Ja imam jednu teoriju, da smo mi, recimo mi se mnogo bolje bismo se snašli u Americi nego u Rusiji, zato što smo mi zapravo odnosi na američkim filmom i na tom mentalitetu i mi se jako lijepo tamo slažemo i snalazimo. Tako da ja se neko bolje sam se osjećala i negde možda mislim da bih tu mogla da živim, to je Amerika, neko, i zbog jezika i zbog svega. I zašto tamo ima svakoga? I zašto ima tamo svakoga. Tako da ja smatram da smo mi vrlo slični Amerikancima, sa jedne strane vrlo slični. Ne mogu da kažem da nas ljudi poreda nešto sa Špancima, kao Južna Amerika mentalitet, mislim, mi nismo, ne znam, drugačiji smo, jasno. Ja nisam se smatrala da sam vrlo slična nekim Špancima, niti, recimo, Španci su muškarci, su dosta isfeminizirani i tako. Ne bih nas poredila sa njima, niti sa Italijanima, niti sa Južnom Amerikom, mislim, ništa to. I moje lično neko mišljenje. Znači, negde smo možda najsličniji, ne znam, to je Americi. Kad Elon Musk bude slao ljude na mesec... Uvala bi. Ne na mesec, na Mars, pardon. Aha. Da li bi otišla na Mars da ga kolonizuje? Ne zauvek, ne. Niko, pa znam, ubila bi se da živim na Marsu, to bi mi bila najveća kazna. Plašila bi se da odem, zašto bi se bojala da li mogu da se vratim? Pa ne možeš da se vratiš ako si... A ne mogu, tako je sad. Jel se prodaju neke karte? Nešto se prodaje, neko sam ili... Ne, prave, mislim, to je još projekat, ono, je. Prave ono, terraformikaciju Marsa i ovaj... Isto je crven. Da. Ovaj, i svako mora da... Svako ko ode tamo, potpisuje da će da ode, ne, da pretvaraju Mars u zemlju. Nikad u životu. Ubila bi se prije toga. Mm-hmm. Sigurno ne. Ali bit će moguće sigurno u budućnosti da, za 100-200 godina da se putuje na Mars. Ali sigurno to bih volao da eventualno doživim, ali ne da nikad ne bih. Ja, voliš takve filmove, ono, da si... Jel bi volela kao da postoji da možeš da putuješ i po planetama? Pa, kako da ne, ko to ne bi voleo? Ali da je sigurno, ne bih volao da je nesigurno, jer ja ne volim rizike s te strane. Dobro, zavisi ako odeš na Tatooine kod onog kako za Džabe the Hutt, tamo nije sigurno. A do, se, da. Tamo je samo sa ovim milenijskim sokolom. Ne. Dobro, ja sad lupetam malo o Star Warsu. Jovana, molim te mi reci za kraj, koje bi savete dala nekome ko želi da se bavi onim čime se ti trenutno baviš? Prvo bi bilo potrebno naći neki izvor prihoda koji može da se radi fleksibilno. Znači, da li ako su mladi studenti, definitivno bi preporučio work and travel, svaku moguću studentsku razmenu, svako moguće studentsko putovanje, toliko je i besplatnih putovanja, toliko je način da čovjek zaista i besplatno putuje, da budu vrlo otvoreni prema svemu tome. I znači, naravno, za ovaj u početku potrebno puno novca, ali toliko je i način na koji se novac može zaraditi. Kasnije bih, što se tiče tog nekog predstavljanja na društvenim mrežama, mislim da nam je već ima dosta istih stvari, da nekako ipak pronađu ono u čemu su oni drugačiji, ali ne da, opet druge strane imamo kao, ja sad neko želi po svaku cenu da bude drugačiji, nije ni to poenta, poenta je biti ono što stvarno jesi. I kada si ti ono što stvarno jesi, ti privlačiš ljude kakav si ti. Šta meni vredi da ja se sad pravim da sam nekakva i da mi dođu ljudi koji uopšte nisu slični meni. I to ja shvatam koliko je super, jer evo sad kad sam dolazila, me je zaustavila jedna devojka i ja oduševila se. A recimo me neko god zaustavi je divan. Mislim, kako da bi ti bila? Svaka žena koja je mene zaustavila, ja vidim sličnosti sa njom. I meni je to sjajno. Ja bi sa svakom tom ženom mogla da sedim i da popijem kafu. Moja publika je stvarno, stvarno predivna. I onda nekako, to su žene koje su ambiciozne, koje imaju isto interesovanje, koje su obrazovane, koje vole da putuju. I ja, to mi je, ne znam, to kažem, tek kad ih upoznam uživo, jer ti dok je neko virtualno, nisi ti svesna. Kako ja mogu biti svesna 100.000 ljudi? Ne mogu, nema šanse. Ali kad ih uživo stvarno vidim i upoznam, ja onda tek shvatam, ok, ja radim dobru stvar, i ono sam što jesam, jer vidim da ljudi koje privlačim su stvarno isti tako. Zato, za mene divni, za mene nekako drugačiji, ambiciozni, prosto fini i normalni ljudi. A to, eto, danas, nažalost, se sve više gubi i te društvene mreže. Isto, nekad me je bilo ranije sramota da kažem kao da sam blogerka i to sve, jer stvarno nekada ti primjeri drugih ljudi možda nisu najreprezentativniji, pogotovo što sad to sve mladi ljudi prate, gledaju, ali eto, trudim se da ipak koliko je toliko u ovom ludom svijetu dam neki pozitivan primjer. I eto, ako jednoj osobi promijeni život, mnogo si uradio. Jovana, hvala ti što si bila naša gošća. Hvala tebi na pozivu. Hvala i vama, dragi gledalci, gledali ste emisiju Intervju u produkciji Balkan Info.
Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.